večer, dobrodošli u vašu omiljenu emisiju Doktori za nestanicu. Tu je naravno ko bi drugi nego moj dragi kolega doktor Kapar. Doktor Štakor? Doktor Kopar. Ili Kopar. Sloban još se nije vratio. Kada će, ne znamo. Na dijalizama je. Na dijalizi čovjek, da. Želim da vas pohvalim. Evo, pročitat ćemo neke mailove koje smo dobili. Hvalite nas, a ja mislim da imate zašto. Je li tako? Doktori za nestanicu je gmail.com. Eto, možete da pišete, u istom trenutku čitamo vaša pisamca. Evo, kao kaže Saša Stebović, bravo majstori, kaže može pozdrav za jednu devojku, ja kažem može, a on kaže da bude anonimno. Sad dalje hteo da čuje onu pesmu anonimno. Ne, da mu ne kažeš njegovo ime. Da, a to je mislim. Pa da, je ti nema veze. Dobro, da vidimo šta još ima. Kaže, dragi doktori, ja, ovo je nešto zakasnilo. Kaže, pošto sutra polažem državni ispit pedijatrije, ako postoje mogućnost da budete u komisiji, ipak ste vi specijalisti. Ja se nadam da je ona položila taj ispit, pa ali ja mi smo specijalisti za ove druge neke stvari. Dragan vas pozdravlja. Tako je, Draganče. Dobro, veliki pozdrav za moje najomiljenije doktore. Nije niko poslao neki vic. Sale, hoćemo da uradimo jednu kratku retrospektivu. Ovo je jučerašnje utakmice koju smo nažalost izgubili, ali šta da se radi? Tako je, juče je se odigrala utakmica humanitarna za malog Uroša između glumaca Montevidea, mada je više bilo profi fudbalera nego glumaca, ali da. Što se tiče njihove strane. Međutim, da, to treba, ja ceo dan apelujem da naglasimo da su oni izveli jedan sastav koji je bez malo reprezentacija bivše. Ozbiljan sastav je bio. Bivše Jugoslavije, eto. Tako je, oni stvarno imali ozbiljan sastav. Između ostalih, ne znam, Ivica Kralj je bio na golu, Perica Ognjenović. Bilo je jedno 7-8, baš ono, da kažemo, profesionalno. Jokanović je bio. Jokanović. Tako, branio Kralj. Branio molim Kralj. Molim vas, šta se dešava? Tako da, dragi naši... A mi smo izašli sa Mišelom koji je od komšije pozajmio noge. I onda možete vidite kako je to... Mišel Gvozdanović! Gvozdeni! Gvozdeni se borio pored out linije. Više je stajao pored kofe. Jer znaš šta je Mišel izjavio kad mu je rekao Popović duđe na teren? Kaže, ja za koga igram? Ja kažem. Avo, Mišel Gvozdenović! To je bila najveća provala. E, znaš šta, šta sam teo te pitam? Je li Marinko drao ove? Kako je tebe tuko... Nije ulazio nešto posebno u kontakt s ovima. Nego on je više driblo sam sebe tamo, kod out linije. Je li poveo sinove, nije? Je, posle utakmice sam sreo i Nikolu i Marka, oni su bodrili sa tribina gore. Ali nisu igrali sa nama, zato je Kebin Mali branio. Kebin Malić. Da. Malić, jesi izuvu Kebin Mali, nije? On se nije izuvao, ali Keba ga je primio, ali on nije. Jel primio Keba? Da. Odmah prvi, ja? Odmah, odmah. I da bre, Kebo. Naš Sloba Vasić isto primio jedan ozbiljan gol. Da. Ono je bilo nezaustavljivo, stvarno i Odvojio se čak 10 cm od zemlje. Ja mislim da nije ni toliko, ali ajde da mu damo. Ali ja ne znam, Ajke, ja sam gledao danas snimak, ne znam da su naši dragi gledalci gledali u ovim našim prethodnim emisijama. Ono je bilo skok, neverovatan je bio. Neverovatan skok. Ja mislim da će ono da uđe u anale. Ja, znaš šta, ja sam nešto sam ti rekao pre, ja sam mislio da imamo dva Darka Lazića kad sam video Perica Ognjenovića. Ja sam mislio, nisam znao da ga napadam ili da mu dodam. Dobro, snašao sam se. E, kaže nam iz Drežnje da imamo nekog na vezi telefonskoj liniji. Poštovanje, dobroveče. Kako je? Evo, odlično, ko nam se javlja? Ovdje Dragan i Šrbanac. Odakle? I Šrbanac, to je malo stela pored Sokovanju. Pored Sokovanje, dobro je. Kako ste mi vidjeti? Evo, Draganče, vidiš kako smo. Srećan ti 1. maj, praznik rada. Hvala takođe vama, ja sam od vama proželim srećan praznik. Jesi radio danas? Nisam radio, ja sam došao ovdje kod brata u Beograd. I danas sam se vratio tamo za Šrbanovac, išao pa za Sokobanju gore na Kalinovicu, to je tu gore uzbrdo se ide i ono se penje. Tu svaki godin bude za Bancija Skurnja, peču se prasići i to. Pa čekaj, jeste pekli danas? Kako ne, pekli prasići, pustili muziku. A čekaj, kad si stigao da... Ovi moji društvo svi, dobro, oni su išli gore na Kalinovicu još pre 2-3 dana noćili gore i tako. A ja sam ovdje došao kod prijatelja i kod imam mnogo rodbina ovdje u Beograd. E, pa čekaj, kako si uspio da se vratiš? Danas si bio pa se vratio odmah. Jeste, zato što ovdje imam sutra neka posla i bio sam gore, da sam zidni spoštujem. Je, svaka ti čast. I vratio sam se malo kad si stigo, pre 15-20 minuta. Kaži, jel vas gledaš redovno? Svako i biću gledat. Jel imaš bingo listić, slučaj?
Vingo Lisić? Da. Nemo. Pa zato što mogo si dosuviš pare je. Ma nemo toga ništa. Mislim, kako nema? Ne? Kako nema, jesi gledao emisiju kad čovjek osvojio 100.000 dinara? Svi da ovo izrenje, ja dobi, dobi stotku čovječ. Jesam gledao. Pa jesi vidio? Pa to je dobar sve da ti kažem. Pa kako nije? Ja kad sam gledao to je... Igrao sam ja tu par puta. I jesi dobio nešto? Pa slabo da ti kažem, ja se više bavim pevanjem. Ja sam znao... Opa, tu ajde. Si, tu smo te čekali. Ajde, otpevaj nešto. Ja sam, slušaj da ti kažem. Kaži. Ja sam zvao onu emisiju Alo Alo, kad je bio Radiš Urošević, ja sam njom pevao, oni su oduševili svi. Ko je bio? Radiš Urošević. Aha, dobro. I on i Ana Bekuta. Beketa. To je mešavina Bekija Bekića i Ana Bekute. Da. Ana Bekić. Ana Beketa. Nije Ana Bekuta, me peva iz zuva i štoka. Pa dobro, jeste razbiva, načisto rastura ovo iz zuva i čarak. Ubi gigu, brate. Ajde, otpevaj nešto. E, hoćemo zajedno ili ćeš sam? Ajde, otpevaj nešto. Pa ja bih prvo sam ako može nešto. Sam, pa ne. Ajde, šta ti, šta voliš ti? Hoćeš nešto od Radiša Urošević ili nešto? Od Radiša Uroševića? Da. Ajde. A mogo sam da kosim i nošnju da nosim, prulicu da sviram, devojke da biram, osta nošnja zavičajna, ne nošena, ostade mi ljubav drna, ne trošena. Pa idi bre! Ti leba. Da li nas čuje Saša Popović, zvezda, granda, jesi iz ovo... Jesi ti prijavljivo, čoveče? Iz ovo pa popenješ se gore. Pa nisam bio ovamo, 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 nego sam imao neke... Ma jesi ti prijavljivo za zvezde, granda, bre? Čekaj, stani! Stop! Čekaj! Jesi prijavljivo za zvezde, granda? Pa to ti kažem, brate, slušaj. Kaži. Imao sam neke obaveze oko prasci i oko višnje. Kad je bilo, ću ti idem sledeće godine obavezno. To su me pitali Jana Bekuta, kaže da lepo peo. Ne balite praci. Oko praci imali smo neke... Pa, umjesto sad da sediš s nama, ti praci tamo radi. Praci... Pa dobro, ću da sedimo i da upoznam sam. E, da si ti nama živi i zdrav... I treba puno da upoznam. E, da si živi i zdrav, pevaš opasno, majke mi. A može nešto zajedno da uspevam? Ajde, e, pevaš kaži, ekstra, svaka ti čast. Ajde, šta ajde, sa Sašom neko, nešto ako može. Može, brate ajde, moj. Ajde, ti kreni, ja te pratim. Jovane, Jovo, jedini sine, zašto se ne želiš da majka više ne brine? Odlazi svake večer i negde, ne misliš na majku kako će noć da provede. Svaka ti čast. Jovane, ja Jovo. Evo tu, Vašari. Ma svaka. Svako vanju par puta. Jel ima tu tuča po tim Vašarima? Tuče, je, da ti jesu kažem. Tuču praci, jesu tuču. Jesu tuču praci. Jesu tuču praci. Praci slabo, mislim jedo se praci kad bude ma to ti kažem. Ali da ti kažem, a moram da dođem, ja ću da vas zovem kad budem došao. Brate, tu, e, znaš šta, veruj mi da, evo, ispoštovat ćemo te sigurno. Svaka tuča. A reci mi, jel ima tuča ovih drugih? Tuče? Da. Da se bilo ono. Pa to. E, kako se kaže pesnica tamo, u tvom kraju? Zato što pesnica? Pa Sloba nam rekao da ima neki izraz, nešto počurljuvu gurlja, neka. Ovo ja to ne znam. Pa ne znam, nešto nam reče, kaže, kad sam ga udario sa ovu moru po počurljugu neku. Kad sam ga udario s pesnicu? Da. Jesi prebio nekog nosom u pesnicu? E, si prebio nekog nosom u pesnicu, nisi? Nosom, nisam, ali da ti kažem, ovdje je bila skoro neka tuča, pobili se neke dvojice oko devojke. Aha. Ovaj jedan šetao drugu, a ovaj drugi tu bio neki glavni. I on kaže, vidi ga ovaj, sme da se psuje ovo posljedno. Nemoj, nemoj, nemoj. Nemoj, ali, ano, nađi neki, nađi. Ja gu ono radim, on gu šeta. Aha. Za tu njegovu devojku. I cepao ga posle, a? I cepao ga sve, čoveč. A uje, pa je živ taj drugi? Ma jeste, me posle si pomirili, tu smo se svi napili, da ti kažem. E, pa to je najbitnije, znaš šta, bitno je da se svi izmirite na kraju. Pa da, svi smo naši samo... Tako je. I da su... Nego šta, posle smo bili u onu kafanu u Sokobanju, Bolje život se zove. Tu mora dođe da ima pevanjka. E, kaži mi, jel ima neki problem možda da rešimo nešto? Kako je ta? Nema ništa, to, ako bude, ja ću da zovem. Dobro. Svaka ti čast, super pevaš, hvala ti što si se javio. E, živi zdrav da si Sibinovac, pa ovo, čuvaj praci,
Pa se čujemo. Tuči po praci i slušaj Radišu Urošević. E, sad ćemo mi da tučemo po praci. Ej, Radiša je igrao fudbal. A kako igrao Radiša? Pa on je bio kapiten. Samo ne vidim svrhu. Zašto je bio kapiten? Ali vidio sam jedino kod njega nema trave, brate. On ima radio skretanja metar i pol. Ba zato, pa da, to je bilo ko to. Ko praci. Ko praci. Možda je tučo po praci pre toga. Možda je tučo po praci. Pozdravljam našeg velikog prijatelja koji je stigao za praznik rada. I da dođe u Beograd, da pojede praci. I da ispeče praci i da se vrati i da praci budu namireni. I da istuče praci i da se napije s ovu dvojicu što se potukli oko devojku. Da, što ovaj šetao, ovaj gubao. E. Ovaj gubao, ovaj šetao. Ali su na kraju obojica... Strašno poštujem ljude koji nam se javljaju i tako ispričaju na priče i tako malo se našalimo, ali nemojte nam zameriti. Želimo vam sve najbolje, sutra je već praznik nerada, tako da sutra mora se radi. Viš kako obrnuto, za praznik rada se radi, a za nerad se ne radi. Da. Znaš, mislim, to mi za, za mene i tebe nema tih praznika, ne postoje. Da. Evo, dobili smo pismo, kaže, da znate da vas gleda moja baka koja ima 82 godine. Najbolji ste. Jedva čekam. E, to ne znam šta. Medicinsku sestru da vidim. Pozdravljamo baku i bit ćemo fini. Večeras baka ne sme da pomisli da smo ludi. Tako je! Tako je. E, ali sad kaže jedan vid za početak. Ajde. Može. Kaže, kolega, šta radi vulkanizer mladoženja kad prenese mladu preko praga? Pa potopi je u kadu. Se vidi da ne propušta negdje. Hoćemo da, hoćemo da imamo Skype sad na vezi pa da pogledamo izuzetan, Sale ga nije video, naš moj kolega Kapor, izuzetan gost Sale što je postigao na jutrašnjem. Uplaši me čoveče kaj nisam ga video. Nisi ga video, pa da. To mislim, pa teo sam ti iznenadi. Da. Ajmo da čujemo koga imamo na Skype-u pa da vidimo gol Saše Kapora i da uvedemo sestru. Dobroveče, Beč! Dobroveče. Odakle? Nije Beč, Italija. Pa da! San Giorno. Buongiorno. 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 Šta se radi u Italija? Ništa. Kako ništa, rođeni naš? Ništa, kiša pada. Trava raste, put gora zelena. Put vijuga, ima neki praci dole. Kako? Praci neki. Šta ima? Praci. Jel tu učete po praci dole u Italija? Jesi ga zgledao od početka? A to su prasići, samo praci se zovu. Ne. A, ništa. E, kaži mi kako se proveo danas za praznik, jesi radio? Ne, danas bili smo kući. Danas znači porodičan ručak, okupljanje, praznik da. Rada. A kako da. Se kaže praci na italijansku? Da. Misliš svinje? Prase. Nemoj svinje, mi smo svinje. Ti si skoro došao u Italiju? Kad si došao ti? Pa ima jednu godinu dana tako. Ajde Miško, razmisli kako se kaže prasići. To nam je tema emisije, praci. Prasići? Na svim jezicima. Porcelinija mislim da se zove. Porcelini? Da. Pa to su porcelani, bre, nije to prasići. Nije, to su oni mali porcelanski prasići, nije to to. Pa da. Ne, nama trebaju ovi živi. Cvirglani. Da, ovi. Pa ima tu Srbiju, valjda. Ne, ali kako se kaže na italijanskom? Sa? Praci. Pa rekao sam. E, ali meni, meni zvuče ovo da je italijanski. Praci! Te mi kupiš dva praci. E, pa sad. E, kaži mi šta ima kod tebe, ima neki problem da rešimo nešto? Ima. Kaži, druže moj. Čiču mi bije nesanica. Čiču ti bije nesanica? Da. Koliko je Čiča star? Pa ima jedno 50. Jedno ili dva puta? Ima 50 godina, tako. Dobro. Pa, teo bi Sašu Kapora da mu peva nešto na ulicu, onako, za nesanicu. Ali nasloni uvo na kameru. Pa čuje ovo sigurno sad, rekao sam. A čekaj, to je za Čiču? Da. Koja pesma, recimo? Koja pesma? Od Save Radosinovića nešto tako. Praci mala, praci, ostao sam na raci. Ne daj mi proci, ne mogu ti doci. Šta ćemo od Save Radosinovića? Ustala je... Pa ne dam nešto na ulici da mu se otpeva, znam. Ajde, moramo da lečimo. Da, ajde, zajedno ćemo, a? Ajde, šta ćemo? Ti si žena koju ludo volim. I kojoj se moje srce nada. Da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Ajmo sad! I ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada.
da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći doći iznenada. Svaka čast. Ja mislim čast. Da mu je Čiči ovo dovoljno već za večeras. Pa ja se nadam da će da ovaj terapija da uspe. Pa ja mislim isto. Hvala ti puno što se javio, pozdravi Čiču. Ište, hvala vam. Pozdravi Porcelani. Hoću. Sve pozdravi u Italiji, pa se čujemo neki naredni put. Hvala ti lepo. Tutto bene Italia, arrivederci, arrivederci. Hvala lepo. Evo da zamolimo režiju da pogledamo jedini gol na jučerašnjoj utakmici mog kolege Saše Kapora. Sad ga ja vidim prvi put. Evo sad pogledaj. Mislim gol. Jel može režija raspored svojih igrača da ima koga je video u sredini? Odlično! Odlično za Akija. Ajde, Aki viče i Saša, ali lopta ide dosta unazad. Marinko Roković. Marinko, ko će centrirati? Marinko, centar šut, i to dobar centar šut. Hajmo, Kapore, dobra prilika za udar. Jao, kakav gol! Kakav gol, Evro gol Saše Kapora. Bravo, majstore. Ovakvi potez, zbog ovakvih poteza publika dolazi na stadion. Izvanredan gol Saše Kapora, 2-1, bravo! Eto, Sale, jesi vidio ovo? E, lep gol. A nisi vidio danas kod nas, pa da? Nisam vidio. Nisi pratio, pa da. Ali evo sad sam vidio. Ovo je fenomenalno, majke mi. Ovo je iz udžbenika sportskih i televizijskih i fudbalskih. E, možda sad napravim neki transfer, ono. I moram da pohvalim Acu Ilića za komentar, stvarno fenomenalno. Da, Aca je sjajan, stvarno. Majke mi, ona je... I Milojko Pantić, borbeni, Milojko borbeni Pantić. Smo bili, ali s obzirom na, eto, koncentraciju velikih fudbalera u njihovim redovima, mi nismo, dali smo sve od sebe i, eto, izgubili se 3-1, što naravno sljedeći put neće biti pravilo, jer će morati da igraju ljudi koji su zaista glumci. A tu smo mi... Još mene zove Messi, kada dođem, ja kajem, nema potrebe, on, por favor, signorita, ovo, ono, ja kajem... Da, da. Imao sam jedan vic tu za Mesija, ali... Da, ulazi pekar u svlačionicu Barcelone i kaže danas Messi. Danas Leo Messi. Leo Messi. Hoćemo da uvedemo našu dragu sestru. E, a mogli bi, hoćemo nešto da... Mora nešto i da se... Ali ja sam nešto ogladneo, ne znam što se desi. Mora nešto se sestro, pojede. Sestro, je li imao nešto? Sestro! Kaže da je Sloba poslao nešto. Ma šta se pojede, bre? Sekana! Jao, gdje će to? Kod mene. Jao! Ili da vam dam? Ko na sredinu? Ko je to spremio? Ko nam je to poslao? Slobica je poslao, pravo iz ludnice stiglo. A, pravo iz ludnice. Ovo su naše, ovo prepoznao bi po kvalitetu ove hrane, da su to gospoda naši prijatelji iz restorana Palazzo Pitti. Da. Šta kažeš ti? Pogledaj, ovo je bogato. Sjajno. Fenomenalno, stvarno. Pozdravljamo Palazzo Pitti. Pozdravljamo, da, naše prijatelje naše ovaj grand narodne televizije. Eto, uživat ćemo malo da pregrizemo nešto. Naravno, i snimatelji će kasnije ako bude ostalo. Ovo izgleda sjajno. Da li imamo neko uključenje, kažu iz režije, ili da pročitamo neki telefonsko uključenje. Poštovanje, dobroveče. Ko nam se to javlja? Sofija ovdje iz Beograda. Samo molim režiju ako može malo da pojača ovaj... Onda... Ja sam otišao na televizor. Ne, vi, izvinjavamo se, nego iz režije samo malo da pojačuju, slabo vas čujemo. Pa ja ću pokušati glasnije. E, odlično, sad se čujemo. Hvala, vi ste divni, mogu vam reći da ste me oduševili. Uopšte, gram televizije, nisam očekivala zaista da će biti ovakav kvalitet programa i uopšte ljudi koji su tu na televiziji. Bukvalno sve je osmišljeno od svake scene do pesme svake. Puno vam hvala, ali očekujte još dosta toga od nas. Eto, tek smo krenuli. Dosta iznenađenja spremamo za vas. Hvala vam. Biće prelepih emisija, sve bolji i bolji. Jel ima neki problemčić da rešimo nešto u kasne sate? Nema problemčić, uopšte praznik četvrtine suda. Čestitamo vam praznik rada, 1. maj. Hvala, to je nerada, hvala. Da, pa to je to, tako je. Da. Pa htjela sam ovako, pošto je Saša vidim izuzetno postigao gol na terenu, da jeste vidjeli kakav gol? Da to otpeva u sitne sate, da. Da otpeva šta? Da mi prvo padne na pamet neka serenada. Serenada? Da, za mene, pa ja, samo nema, sad i za njegovu nikoliku. Tek smo dobili ovo jelo sad, nije baš... E, pa prijatno, bon appetito! A, pa da... Grazie! Malo mi, dobro. Ne znam koju nadu, znaš, da otpevaš.
serenadicu jednu onako po prozorom. Ništa, evo, setit ćemo se. Kako bi išao tamo, recimo, u Bosnu, svoje Nikolini ostalo pod prozorom i ja ću uživati dok slušam. Dobro. Pa evo, smislit ćemo nešto za vas. Sofija, smislit ćemo nešto. Ja, može od Nade Topčagić ako nema ova Nada? Ne, to nije serenada, to je suprotno. To je senada, nije serenada. Da. Jel vas pratite svaku noć ili, mislim, kad idemo? Ne, ali od sad ću pratiti jer ste... A prvi put ste večeras? Prvi put gledam. A, pa to je... Prvi put. To je za nas velika stvar, da prvi put pa se dopadamo. Tako je. Prvi put. Kako vam se sviđa naša sestra, draga? Kako sestra? Nisam videla jer se može u drugu prostoriju da ne bi se remetila vezu. A, pa sestru je spičila struja, slučaj. Udarila je, zgazila je tu na gajta neki i eto desilo se nešto nepredviđeno. Ne, išla je po tramvajskim šinama. Grandiozni ste svi u Grandu. Hvala vam puno što ste se javili, hvalite našu dragu televiziju. Puno. Biće još iznenađenja za vas, tek smo krenuli. Imamo Skype uključenje. Odakle? O, muzičari, malo naši, gore dragi. Kamera. Dobro veče, Munze. Majstore Munze. Majstore Munze. O, gde si, prikane? Evo me, kako ste sad... Munze, konza, majstinu borča, to je ono. To je to. Da. Pa gde si, Ivane? Evo me, pa ti si se spremio, bre, ozbiljno za večeras. Ivane, imaš one man band ovo je. Evo kako? A ti ko Vlado Gergijev je? Špagam ljubo. A ćeš ti serenadu da otpeš neku? Ajde neku serenadu za Sofiju. Pa ćemo neki stali na donjak nešto. Ajde neku serenadu. Ja znaš neku serenadu? Navestim. E, to je to. O, sad te vidimo. Ali ne vidimo da li ti sviraš. Aj malo spusti dole. Što ti je prazan ram taj gore, bro? Evo ga namestim, evo ga, ovdje sam. Ramović. Liči mi na Ramovića. Meni na Šabana Ramovića. Jel može? Može, evo. Ajde, cepaj, kidaj. Vozi, Ivane! Bravo, Ivane! Idemo, vozi! Cepaj! Dotukla me trezno, tužna priča naša. Napusti nas ljubav, nestade bez traga. Ne proklinjem tebe, bila si mi draga. Napusti nas ljubav, nestade bez traga. I neću da ti priznam, ni srce radi, izbav se me tvoje. Šteta što nisi sa nama, te počastimo sa ovom divnom... Kobasicom ovde. Da, da, i ovim režnjićima. I spalac. Ivane, hoće da pozdraviš nekoga na brzinu, idemo, imamo dosta uključenja. Pozdravljam sve koji me znaju. Tako je. Moje prijatelje, drugare, naravno sve vas u studiju. Hvala ti lepo. Ovo mi je te jedan put da se pojavim kod vas u emisiji, ako postoji neka mogućnost. Eto. Puno ti hvala što se javio, odlična je bila pesma. Pa se javi sljedeći put da otpevamo nešto drugo.
Živ ti nama bio. Živ bio. E, slušaj, sad razmišljam, se vratimo samo na kratko na utakmicu. Je, znaš u stvari zašto smo mi izgubili utakmicu? Zašto? Nema veze ni ovi što su profesionalci igrali, ni kod njih i sve. Nego zato što jedan igrač kod nas nije znao za koga igra, brate. Ko? Pa Mišel Gvozdenović. Mišel Gvozdenović! Mi smo stari zato izgubili. A čekaj, što mu stala nije rekao da igra za nas? Pa slušaj, mi smo bili tu i kažemo pobolj, ajde Mišel, ulazi unutra, ulazi, ulazi. A za koga igra ja? Pa kako za koga igra? Za nas? Pa ne pa možda meraju. Pa glumac ili pevač, šta je? Gnjurac izgleda. Gnjurac. Da. A, imam glupi vic. Opet. Kaže, Pecaroš upecao zlatnog Leskovčanina, ovaj ga moli, kaže, pusti me bate, ću ti spunim tri paprike. Paprike? Eto, to je bio. A pita, kaže, Perica mamu, pošto gledam ovo jelovo, kaže, mama, mama, ili ima nešto slatko? Kaže, ima sine slatko kupus. Slatko kupusa. Pa dobro. Telefonsko uključenje, dobroveče, poštovanje. Halo? Dobroveče. Dobroveče. Odakle? Iz Mostara. Oooo, prelep grad. Grada, prelep jedan od najlepših gradova po meni. Yes. Ja, a mogu da kažem da ste vi pravi doktori. Ja čekam 10 minuta na telefonu. Aj, pa nema, da, pa to, još smo i mi brzi, kakvi su vi naši doktori? E, želim da vam čestitam, evo gledam vas samo dva puta i baš ste interesantni. Hvala vam puno, puno, puno. Baš ste interesantni, još biste mogli da se zovete psihijatrija, ali nisu doktori. Pa dobro, nismo hteli da otkrivamo našu specijalizaciju, ali tu smo negde. Mi u stvari lečimo, pokušavamo da lečimo eto, sve neke brige u toku dana koje ste imali, pa malo da vas zabavimo. Eto, a ko će nas da izleči, dragi kolega? Ali nas niko izlečiti neće. Ne može da nas izleče. Sestre, jeste hteli nekog da pozdravite? Mi odavde šaljemo velike pozdrave za sve Mostarce, za divan grad. Nisam, samo da vam poželim srećan rad, eto. Jel ima neki problem u Mostaru? Nema sigurno ništa. Tamo je... Ima, besparica, eto. E, pa dobro, to je svuda. To je a reci mi, jel još uvek skaču, jel se održavaju igre tamo u Mostaru, ono skakanje s mosta je? Pa hoće uskoro. Oće. A, bit će opet. Ja sam bio jedne godine i skočio i udario u crep dole i tad sam postao doktor za Nesanicu. Tako su nastali svi ovi moji psihosomatski problemi. Dobro, ajde, laku noć, srećno. Hvala vam puno. Hvala, divno, divno, eto. Baš ste me onako u srce. Čekaj, nisam znao da si skakao to. I šta, na glavu si skakao? Da, ja sam bio za vreme onih... ono vreme kad sam ja išao u vojsku, pa bio u Čapljini u vojsci, da, i onda sam se bio u Mostaru. Pa nisi se rodio, da. A, da. I onda sam iskoristio jedan vikend dok sam bio u vojsci da odem da skočim, da probam i udarim u kuću tamo u necrep. Nisam do vode ni došao. I tako sam ostao mali, a nisam ni se okupao. Vesna, hoće ti da kažeš nešto, celu emisiju ćutiš. Vi ste mnogo lepi, ja samo gledam. Uzi papriku, bre. Posle. Uzi malo papričke. Hoćeš neki vic, Sale? Ili da poslušamo šta imamo? Da, zaboravili se, ja se izvinjam dragim gledalcima da čestitamo našem Kukiju rođenje ćerke i da za početak pustimo njegov spot i pesmu Burma. Da, pridružujemo se čestitkama. Našem dragom Kukiju sve najbolje. Malena tebe voleo sam još, nije prošlo to, nije prošlo to. Život mi je bio nekad dobar, nekad loš, dok sam čekao, tebe čekao. Isto si tu pre, poznao sam te, ma ništa ti nije. Što nosim ja na prstu svom, to je Burma s tvojim imenom. Još
smo klinci bili kad si napustila grad. Suze su me te pekle sve do sad. Skupljao je dugo novac dečko tvoj. Uzo burmu tvoje ime urezo na njoj. Isto si do pre poznao sam te. Ma ništa ti nisu mogle godine. Na mojoj si ruci burmu videla. Pomislila da sam drugu oženio ja. Burmu što nosim ja na prstu svom, to je burma s tvojim imenom. To nosim ja na prstu svom. To je burma s tvojim imenom. Eto, čestitke šaljemo malo sa nekim zakašnjenjem. Eto, malo smo se zapričali u vezi ove naše fudbalske utakmice koju smo, nažalost, izgubili, ali dobro, nema veze. Pozdravimo našeg dragog Kukija. Evo, dobili smo pozdrav iz Stuttgarta. Kaže, gleda vas Čira, neki Čira, dalje naš dragi. Da nije Čira, bre. Da nije Čira, Čira. Fenomenalno, sećam se. Mogu se. Ako je taj Čirko, pozdravljamo ga. Hoćeš neki vicić nešto ili da ja ispričam? Ajde ti neki, ja. Kaže, sedi krava na trešnji, a kaže, dođe druga i pita je šta radiš. Ova kaže, jedem višnje. Ova kaže, pa otkud bre višnje na trešnji? A kaže, ja sam ponela za sebe. Jao. E, a znaš kad kaže ciga, kaže, deco, posle dva mjeseca danas menjate gać. Kaže, deca se oduševila, to tata, kaže on, kaže, ciga njima, kaže, ti sa njim, ti sa njim, ti sa njim. Imamo s nekog Skype, Molim Skype, vas. Skype. Dobro veče. Dobro veče. Poštovanje, ko je to? Iso Hamidović. Odakle? Sjenica. O, Sjenica naša. Gdje ste? Što ima? A što ima tamo u Sjenicu? E, slušaj, ja volim one paprike u Pavlaci, ono, suđuki, ono, a šta to a, volim? Aha, jesi sira samoga? A? Sira aj. Samoga? I sira samoga bez paprike možda? Da, da. Ja znam šta ti paprika, bogat. A jeste. Čekaj, ti imaš ovu arabesku nazad iza sebe. A koju arabesku? Duše. Arabeska od Jelene Vučković. O, kakva prava pesma, arabeska. A šta činite? Pa ništa. Pa evo vidiš, eto šta radimo. A jedemo tako... kobasice. Malo mezimo, malo pričamo. A, šta ima kod tebe novo? Ima neki problem, je se radilo danas? A ja, nema, se radi, kiša. Kiša. Nema, šta se radi? Pa dobro, i ne treba, treba malo se odmarati. Šta ima se radi? Je li ima neki problem ljubavni, neki, šta ja znam, nešto? Treba neka pomoć. Pa, ovaj režim, svi rade, a ja ležim. Pa, hvala Bogu. O, znači ti si moj čovjek. A, da. Normalno, Bog ti. Ja sam u fazonu, lezi lebe da te jedem. A, lezi lebe da te jedem. Je li ima nekog tu sa tobom? Čuli smo neki glas. A čuli ste malo pre, sad nema. A, nema. Znači ušao i izašao. Ušao i izašao. Da, dobro je, čuti samo kad izađe. To ko na reklama za banku, uđeš, izađeš i gotov si. Je, jebo. Hoćeš, kaži, hoćeš nekoga pozdraviš, šta da ti kažem, Šta ti pričam, ako sve znaš. Da može neki vic? A može, peva, ajde. Ajde, reci. Pa ti ispričaj neki. A ja neću, ja mogu da vam peva. Ajde, ajde može, otpevaj nešto, ajde. Mislite, a? A ne mislimo. Ajde, otpećemo zajedno, šta ima veze. To že ti fajko. E, vidi, kad mogu ja da pevam, možeš i ti, čovječe, ja ne znam isto. A, svaka ti čas. Ajde, ajde, otpevaj nešto.
želim da se vratim u svoj rodni dom. Želim da ga vidim makar još jednom, a u zoru ranu pre sunčeva sjaja zapjevat ću pjesmu iz rodnog kraja. Najlepši je na svijetu moj rodni. Ja nikad nisam čuo pjesmu, verujem. Aj, vratit ću se svome domu u svoj zavičaj. Ja imam želju jednu. Evo, sestra te pita nešto. Ajde. Da li bi mi otpevao nešto od Ljube Aličić? A koju? Pa, bilo koju. Ljube Aličić? Bilo čija od Ljube Aličić? A ne znam, tu. Ej, ne znam. Ajde, hoće da popričaš sa našom sestrom. Bio sam pjanac. Jel imaš devojku? Evo sestra tu, ona nju, smo spremili za udaju večeras. Spremili smo je za udaju. Istina je druže. Ovo je dobra ljubina pesma. Ne, ne, istina je sve. Noćima ne spavam. Spavam, otkad nema nje. Otišli su sa njom te pisni. Ostali su u klošari. U čmari. A sad plačem, Boga molim da je vrati, jer je volim. Sve ću dati, samo da ne budem sam. Ajde, hoću samo malo sreće. Znam da vratit je neće. Imam ljubav, ali kome da je dam. Aj sad ti. Sad izvuci ovo. I zato? Hoćem, Boga molim. Tako je. To. Bravo. Jer je volim. To. Samo da ne budem sam. Hoću samo malo sreće. Znam da vratit je neće. Imam ljubav, ali kome da je dam. Bravo, care, ne, ne. Peđa Ledenica, Lado, može u penziju, dide. Ali moram da ti kažem da si me pogodio. Jesu. Svaka čast, svaka čast. Gde te pogodio sestru? U srce. Aha. U srce si pogodio sestru. Polako, doktore, pomagaj. Polako, ha? E, svaka ti čast, stvarno. E, ti se sviđa naša sestra. A, dobro je. Dobro, samo dobro. Kako samo dobro, vi kakva je ko lutka spremila nam. Malo je udarila struja, ali nije strašno. Ali proći će to, spustio se kosa sutra. Oj, doktore, doktore, popravi je majstore. Diđe Krmak. Kad ja nisam normalan. Dobro, otpeo si ti, ovo ti je treća pesma. Nije fair, nije fair, stvarno nije fair. Hoću barem jedan dan da sam Schumacher. Nije fair, nije fair, stvarno nije fair. Hoću barem jedan dan da sam Schumacher. Da sam Schumacher. I joj, disco, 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 u tebi se narost disco, joj, disco, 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 u tebi se narost disco, a curice skaču i žvakaču, žvaču. Bila jednom, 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 vozi Miško! Bila jednom, jedna mala, koja se zvala Čuću, čau, čau, čau! Čuću, čau, čau, čau! Pucaju vanzemaljci! Ovo je bilo odlično. Hoćeš da pozdraviš na brzinu nekoga, mora da imamo dosta uključenja. Čekaj, još jedno da pijam. Ajde, ajde! Ali kratko reku. Požuri! Sad! Zadžili si mog Sandžaka. Zaželi si rodnog kraja. Zaželi se babe staro. Što je to? Pa ja vidim na repu. Da sam skoro sive gore. Pa da krila većit mi svog Sandžaku, jer da vidim, jer mi mali kaže. Dobre, dobro, dobro.
Bravo, vidimo se. Veliki pozdrav. Sutra dođi po gazu, zaslužio si. Pozdrav iz Sjenice. Hvala puno, pozdrav za Sjenicu. Ćao. Svaka čast. Evo, zamolio bih režiju da pusti Nedu Ukraden, zovite svirače, idemo na spot brzo pa se odmah vraćamo na sljedeće uključenje. Opa, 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 opa. Neda Ukraden, zovite svirače, nova pesma naše drage Nede. Ne da ukraden. Ne da ukraden. Ukraden. Noćas sam tu, gdje sve je počelo i tu, gdje se sve završilo. Isto je nebo, isti grad, ali ti, na toj adresi s njom si sam. Zovite svirače, napravit ću lom, neću drugu ljubav, ako nije on. Svaki mi dan dug je ko godina, od kada sam bez tebe ostala. Sto glupih razloga za kraj, a znaj, bili smo tako dobar par. Zovite svirače, napravit ću lom, neću drugu ljubav, ako nije on. Svaka čast. Kaže, ne da... Ne se, da ukrade. Ne da nam se dobro drži, Bogu hvala, a? Dobro se drži, da. Kako dobro, ima ona onu pesmu, sestra, ne da, ne da, tebe drži? Tvoja, ne da. Kako se sestra drži? Sestra? Kako se drži, sestra? Dobro. Si, a ti pričaš neki vic, nešto, aj slobodno. Šta ja se malo pre sam pričala kaporu, ali je bio mnogo glup. Ne. Nije, baš je dobar, ajde ispričaj taj. Ali... Zašto Plavuša ne zna da napiše broj 11? Šta? Pa zato što ne zna koji prvi jedinicu da stavi. Ovo je za ćeva bilo, dobit ćeš posle ćeva. Imamo telefonsko uključenje, dobroveče, poštovanje. Alo, dobroveče, poštovanje i vama. O, dakle? Dobroveče. Čestitam radni praznik radno. Hvala, hvala, eto, radimo. Grand Narodna televizija radi grand za vas. Odakle se javljate? Ovako, javljam iz Beograda. Dobro. Imala sam neku jutru sreća, pola sata vas čekam, onaj udavi, onaj dečko tamo. Udavi? Što daviš ljude, bre? Sam udavi, brate. A ova mi zamolili da smanjim televiziju, pa sam samo sliku gledala. Staša, ti si pošto tata, jeli? Tako je, pre 11 i po mjeseca. Tata mata.
Tata Mata, nek ti je živo i zdravo. Jest. Hvala vam puno. Pa da proširiš porodicu. Tako. Ako Bog da, ja hoću, žena neće. Ti hoćeš žena, ne? Pa dobro, oružje u tvojim rukama, pa ćeš... Tako je, gospodjo! Ona sad gleda ovo i treba da čuje šta ste rekli. Tako je, tako je. Krećemo u napad još ukoliko sutra. Ukoliko noćas. Pa dobro, znaš šta, lakše se podižu kad jedne uz drugo ide. Tako je, jeste. Nego da se napravi razlika, pa ponovo i ovo na novo. Pa jeste, da misle da ovo tata, ne brat. Ili možda sestra. Ja kad bi dobio sina, bio bi mu i deda i tata i sve. Svi bi... Sve zajedno. Mogu jedno, dva pitanja. Može, recite. Ko ti je saradnik, Saši Kaporu se obraćam, da mi kaže komu je kolega lekar, pošto ste doktori za nesanicu. Jer ja ne poznajem tog čoveka ili ja ne pratim dobro televiziju. Ovo je doktor Švekić. Švekić? Tako, tako je, Armat... Ne smemo to da kažemo. Ne smemo. Ne smemo do ponedeljka, utorka. Dobro, ajde, taj deo. Ovo je Goran Švekić Švele. A dobro, mogli ste i mene da pitate, sve jedno. U režiji dok je vodno... Isti, šta vas je davio ovaj u režiji, recite nam, molim vas, da znamo. Šta je priča? Šta vam je priča ovaj iz režije, da znamo da pričamo i mi njemu posle? Ne, vrlo su fini, vrlo korektni. Nego ja sam tako to prekraćivala čekanje. Pa dobro, dobro, da, velika je guža. Da vam kažem nešto. Recite. Ja se jedno, kako sam ja sebe nazvala, noćobdija. Davno nekad na Telepolitika bila emisija koja se tako zvala. Hodili su isto dvoje u paru. I ja bi samo, možda što moje godine učinile, malo manje da talasate. Imate lepe zamisli. Možete svaku večer, mi se bi dopadala određena tema, da nakažete na čas ćemo na tu temu pričati, na čas nema veze da li ću se ja ikad više uključiti i tako. Da, mislite da svaku emisiju imamo jednu temu kojom ćemo da se vodimo? Može da se uvijek nađe neka tema. Pa dobro, mislim ja, neko sam ja da... Ne, lepo je to, poštujemo. Možete malo manje za talasate, kako bi mladi rekli. Da. Kako sad, ne razumijem kako je to talasa. Pa šta ja znam, možda ste malo previše bučni. Jesmo nekulturni? Kako smo? Bučni. A, bučni. Glasni, mislim, upadati sami jedni drugima. Pa to je nemoguće! Ja čim sam čula preksinoj za ovu emisiju, ja sam na čas žrtvovala i... Ne, to je zato što vas mi slabo čujemo i neki put smo glasnije. Verovatno zbog toga se dešava. Pa dobro, to vjerovatno, ja sam isključila praktično ton. Pa vi ste dobro uradili, tako je. Da mi se sakrili tu iza zida. Ali gospođo, neki to ne urade i onda ne čujemo ništa. Ima i toga, sale, nemam ništa, mislim, dopada mi se... Da, pa dobro. Ja sam danas 3 sata gledala ovaj program. Recite mi, je li ima problem neki da rešimo nešto u komšiluku? Moj problem, moja velika muka, to ja... Sam mislila da mi Saša Popović rešava na jedan način, ali nema hrabrosti da mu se obratim i nisam nikad mogli da uspijem da se javim u njegove emisiji. Dobro, ništa, mi ćemo da se ovo talasanje da smanjimo i to je to. A vi ne može, mislim, eto, ako bi samo, pošto vidim da ona žena zapela za neku serenadu, ja nisam mogla, 100 godina imam, ne mogu da se setim neke serenade. Pa ja, eto, još razmišljam šta da joj otpevamo. Pa bili su Šadrvani. Pa ne, nema šansa se oni. Ali ja, eto, možda i moja neskromna želja, ako bi mogla neka pjesma, bilo koja koju vi odaberete ili se setite reči od... Zorana Kalesića. Imali bi mnogi koji bi volali... A u Zoću nismo vidjeli od kad se na Nijagari spuštao iz ono bure, nisam ga vidio godinama. Koga? Zorana Kalesića. Pa, mislim... Znate onaj spot što je imao kad se spuštao u buretu? Pa ne mogu sad svetim, ja spotove možda ne zapamtim, ali... Pa imao je tu dobru pesmu, ali ga svi pamte po buretu, a ne po pesmu. Ne možeš ništa od Zorana Kalesića. Ja mislim da je tvoja sela vi, bježeli. Jeste, Selavi, jeste. Alo, alo. Tako je. Jeste, Selavi. Jesam u pravu? Jeste, tako je, prva pesma. E, pa onda roteva život, mislim... Jel imamo Selavi u režiji? A ne... To smo ja i Topalko... Ako ne otpeva i ti sam, ne. A uživo. To smo ja i Topalko pevali. Pa kažem, Selavi, jedan je jedini. Da, to smo ja i Topalko na moru pevali, pa kažem, Selavi umjesto... Umjesto Selavi. Je li on ovaj Selavi, ali ja ne bježim daleko. Hvala vam puno.
Je li uvek su različiti, večeras imate sestru, je li to uvek ta devojka bude i ona... Kao nije, nije, menjamo, ne, menjamo sestre mi redovno. A? Menjamo sestre redovno. A, vidi. Pa da. Mislim, znači, ipak, ja, samo, ja sam to slučajno naletila preksinoć. Da, da. Slučajno, na emisiju ovu. Jer nemate programa nigde, ne može se naći. Pa eto, može naći program. Samo malo strpljenja u roku od 20-ak dana imat ćete svuda. Imaće, jel? Da, da. Eto, samo malo da se strpite. Dobro, strpit ću se. Ja sam na čas u režiji rekla, dopalo mi se, na primjer, bilo je večer sa Radom Elno Manojlović. Da, da, to je divna emisija, tako je. Mnogo fino. Pa sve su nam, ne zna se koja je lepša od koje. Ovo je prva da sam kući, da sam propustila sve za ljubav, da gledam, da slušam Radu koja je... Mislim, sve rečeno, ali uvijek ima nešto novo da se kaže. Gosti su i bili divni, izvaredni. Jesu, jesu. Hvala vam i na lepim rečima, hvala vam i na... I na talasanju. Tako je. Hvala, gospođo, sve najbolje. Želimo vam laku noć. Prijatno. Ne laku noć, da ostane uz nas, da nas vede do kraja. Mi završimo ovu emisiju. Jel ćemo polako da... da smanjujemo talase. Da, smanjuje. Evo, ja već ramenima sam smireniji, onako. Jesi primetio? Nisam, nema ono, ranije da, sam. Ono što e, pošto sam ja kod vas prvi put. Daj, kaži. Nadam se, ne i posljednje, jer ovdje je mnogo lepo. Ja hoću da mi Švele nešto otpeva, pošto sam čula da tako divno pevaš. Ije, sad ajde. Hoćeš od to palka? Hoću. Pa si juče sam peo. Nema veze, ja nisam bila juče tu. Kako ide ono? Da se sad... Osim da me zavoliš, gecu kao, da sujetu zadovoljiš. Imamo sela vi iz režije, javljaju, evo za našu gospođu, da smanjimo talase i da pustimo našeg dragog kolegu. Hvala, hvala, Šule. Kap, jel mi ostao ovaj? Jeste, lepo ti je. Karminito. Kad mislio nisam da će to da se desi, znamo se već stotinak meseci. Neki sa sličnim iskustvom već mi nude uputstvo, dva put meri, a jednom preseci. Posle prvobitnog šoka gledaš me ispod oka, osmehom skrivaš bunjeno lice. Ja misli blokiram sebi, mada trebalo ne bi, jer za veče već postoje skice. Pa kažem se lavi,
kažem se lavi. Jedan je jedini, zašto da oklevam, ma nek se dogodi. I bićem se lavi, dobar je najbolji, kad glavu ne slušaš, dok srce govori, se lavi. Se lavi. E, Kapore, bilo neki na kraju utakmice ste delili dresove, nešto, šta je bilo? E, da, dobro se je postio, znaš kako je tu bila čudna situacija, pazi, normalno ono, kao sad bacamo dresove, kraj utakmice, svako neki rekvizit baca, nekom je li stvarno bilo lepo, bilo je lepo i publike i svega, i sad ne znam, neko je bacio, ne znam, dres, neko je bacio štucnu, neko ovo, neko ono, znaš, a Miša Mijatović bacio frizuru. Neverovatno, ja kad sam vidio da leti, ja, šta je ovo, rekao, odlakao biće, leti ono, on uzao, bacio. Iznervirao se, nije dao gol, pa je bacio frizuru. Ne, ali dobro Keba, igra. Keba kopačku bacio. Pa šta će Keba, mora se izve. Jevo, ej, ja nisam verovao, ja kajem, zamisli onog što je uvatio kopačku. I ove oko njega što je uvatio kopačku. Ja neko uvatio, ima kopačku i frizuru. Da, idemo šta smo do... Kaže, Marijana Krstavac nam se javila poštovanje. Pa ja sam mislio da je Krstavac, a mi je. Kaže, šta da učinim u buduće suprug kad hrče? Kako da rešim njen problem? Pa iskoristite prezime. Tako, Krstavac, usta i to je to. Šta da kaže? Saša Stevović, Island. Ajde po... kaže, ajde pozovi onog da se javi sa Islanda. Kako da ga pozovem? Naše Gorana, dragog. Gorana? Da. Najbolji ste, veliki pozdrav od Bate i Seke. Hvala Bato, hvala Seko. Bato, hvala Seko. Kaže neki vic. Kaže, Sarma šnicli, blago tebi i stalno te tucaju. A šnica, kaže, ko te šiša kad si smotana? Eto. Molim vas. Saša Stevović, Saša, nemoj... Bravo imenjače. Ne, ja kaže, idu Mujo Haso ulicom i pita Haso Mujo, kaže, jel Mujo, kaže, šta bi ti volio da budeš u drugom životu? Kaže, Mujo, pa konj. Kaže, njemu Haso Mujo, bola, ne možeš opet biti isto, je. Kaže, iz Sarajeva imamo, pa ćemo preći na Skype. Veliki pozdrav iz Sarajeva, gledamo redovnu emisiju, mnogo se dobra i jaka televizija, samo tako nastavite. Puno sreće i uspeha i idemo na Skype. Hvala vam lepo što se javljate, da imamo koga to imamo. Hvala Sarajevo! Dobro večer. Dobro večer, da to nije Amerika? Nije, Holandija. Holandija, pa dobro. Holand, ten blizu je, blizu je. Pa blizu smo, nije daleko, jer avionska linija čao, tu smo. Koji? Pa vi ste nas već zvali, jel tako? Jeste, ja sam onaj što sam tražio pomoć za onu ženu za noćnu moru. Evo ga, mladoženja! Pandemija je mlada, čekam je nedelju dana. Gospodine Pavarotti. Kasno je više. Pa šta, pa gde ona? Je li se ne sviđa više? Udala se. Nije zato, nego našla neki drugi. Našla neki drugoga. A mogo se uzmeš za papire, viš kako ne znaš ništa. Za papiren. Za papirn. Pa ti znaš kako je žena, ko auto na parking plac, ako ne ubaciš na vreme, ode auto. Pa dobro, i to što kažeš, lepo si rekao. Da, možeš i ti da ga otključaš i odvezeš, a može i neko drugi. E, to može u Jugoslaviji. Tamo ne može u Holandi. Šta ima, jeste radilo danas u Holandu? Nije, ja sam penzioner. A ne, inače se radi danas za 1. maj? Ne radi se ništa, mislim, ne radi se, kako da ti kažem, ko radi, radi, ko ne radi, ne radi. Pa isto koji kod nas ovde. Pa logično je nekako. Ko radi, radi, ko ne radi, ne radi. Znam, javio se jednom prijatelju Pazarcu, kaže, šta me pitaš, tako kaže, ja da sam htio da radim, ja bi ostao u Pazar, ne bi došao ovde, kaže. Tako je, da. Pa jeste, pa da. Pa jeste, lepo čovjek. A vi dočekaste lepo penziju tamo, holandska penzija? Pa, lepo, kako da ti hvala kažem, Bogu. Jeste. Pa i dosta se radilo, tako? Pa jeste, upravo si. Jeste. Pa ko je hteo da radi, mogo je da radi, ko nije hteo, nije ni moro. Ali dakle ste beše odavde? Iz Skoplja. A, pa da, Skoplje, da. Makedonac. Tako je. A znate, pa, može, znate neki vic ili nešto? Pa znam nešto. Ajde, vi jedan nama, mi jedan drug vama.
Holandkinja. Kažu, šta, zbog čega vole, kaže, Crnogorci Makedoniju. Zašto? Pa nema posla dole, zato. Aha! Ja. A znate, kaže, šta se dobije ukrštanjem Crnogorca i Palestinca? Evrin. Ne, puž! Puž, samoubica! A da? Jel valja ovaj? Valja lova! Jeste, a šta ima razlike između koke i žene? Dobro, dobro. Koja je? Pa koka kaže na jaja kad sedi je mirna. Dobar, dobar! Svakat... Gde nam je onaj naš prijatelj sa Islanda? Svaka čast za ovaj vic, svaka čast. Molim reži ako se javi naš prijatelj. Taj iz Islanda, ja bi otišao njega direktno dole, bi mu isključio Inter, pa non stop samo on se... E, ali kaži da je dobar, kaži, slobodno. Dobar, dobar. Jeste, dobar nam je, Goranče. A znate kad su se kladila dva piroćanca u dva dinara, ko će duže da izdrži pod vodom? E, znate šta se desilo na kraju? Ne znam, udavio se. Udavila se obojica. A žene podelile po pola. A žene podelile po pola pare. Po 50 centi. Eto, gledamo čoveka koji je rodom iz Skoplja, koji se smeje direktno u našoj televiziji. Eto, vi koliko smo vi smešni. Iz Holandije. Pa mi smo skupljani humoristi. Hoćete da pozdravite nekoga ili da otpevamo nešto ili šta ćemo? Prvo pozdravljam svi vas. Hvala lepo. Hvala puno. Hvala. Vašem kolegu malo zamjeram vam što je zajebao frizuru sa onaj detektor što je imao na glavu, ne znam što je bilo. A pa uzu mi neko detektor. A, uzeo. A čim nemam detektor, onda mi kosa ovako, a kad imamo mi slepi. To je česnino oružje. Ja ću ti pustiti drugi detektor samo da napraviš onu frizuru. Koju hoćeš, kaže mi, koju voliš? Odba. Ona je razdeljak na pola. Pa koja je u moda sad, ne znam. A hoćeš da podigne malo? Pa mi smo rano radili sa ono, sa pivo, sa jaja, šta je bilo, ne znam što. Pa ja sa jajima ne radim to. Molim vas. E, dobro, znači ti si koko koška. Tako je. On je koko koška. Ja sa jajima ne znam baš tako. Dobro je, ne je bolje. Eto, je li bolje sad ovako? E, tako. Čekaj, ti se sviđa ovo meze što smo dobili, ovo je roštiljivo, slavimo 1. maj. Aj, stvarno je super, ej. Ali bi nam otkinuo ti ovaj tanjir, a? Kraj maja putujem za Makedoniju, moram da idem do Srbije da probam tu to meso. Nisam probao 20 godina. Vidi, javi nam se da te vodimo na ručak. Palaco Pitti, znaš kakva je klopa? Najbolja. Najbolja. Pa vi evo, veruj mi, vidiš na izgled kako, ali ukusno je fenomenalno. O, stvarno, svaka im čast, super. Ništa, pa puno, puno ti hvala što se javio, moramo da ispoštujemo ove ostale prijatelje koji nas zovu. Pozdrav za Holandiju, pozdrav za sve, svaka čast, za Viceve. Za Viceve, Vice je bio fenomenal. Vice je bio... Čekaj, hvala. Znači, hvala i vama. Gospodin Pavaroti. Sad ćemo te zovemo Kokoška. Kokoška, pa da. Pa si rekao da ne znaš za barata s jajima. Pa ne znam, ja slabo s jajima to je. Da, ništa. Ti samo sedi, a ja ću te dopunjujem. Čekaj da vidimo, dobili smo neki vic, nešto, šta je? Opa! Hoćeš ti neki? Zašto? Zato što je... Kaže, zašto je baš 8. mart određen za dan žena? Zato što broj 8... Ovo se nešto zezno. Kaže, dan žena, zašto broj 8? Kaže, zato što je to jedini broj sa dve rupe. Bože, ne razumem šta je bilo. Dobro, da. Idemo dalje. A, znaš kad ulazi piroćanac u kafanu i pita čovjeka, jesi li ti onaj što je mom detetu spasio život da se ne davi u reci? Kaže, ovaj, jesam, ne morate mi zahvaljujete ništa. Ma kaže, a gde mu je kapa, bre? Kude mu je kapče, bre? Kude mu je kapče, bre? Telefonsko uključenje, dobro večer, poštovanje. Dobro večer. Poštovanje, dobro večer. Dobro večer, evo ovde jedna sosa. Sosa. Jedna sosa iz Zrenjanina. O, ja, dobro večer, Zrenjanin. Dobro večer, ja sam zaista bila u ordinaciji. I vi ste zaista doktori, jer ja čekam 15 minuta, a nesanica je kod mene. Ja imam problem sa nesanicom, ja želim da čujem recept. Ko šta vi meni možete da preporučite, naročito doktor Kapor. Evo, njega obožavam. Evo, ide za vas dve tabletice, znači dve žute ujutru, dve crvene uveče. Ma nemojte. Pogledajte, sad ćemo odmah, pogledajte. Da. Dve žute ujutru, dve crvene uveče.
Pa divne, divni ste, stvarno, to su pilule za lilule. Tako, za lilule, jeste, pa tako. Pa naziv znam, pa da, pa so, da, pa so, da. So, da vas pitam. A ovdje da vam kažem, ovdje jedna gospođa Svilar. Svilar vašeg pevača, vi ćete to zapamtiti. Hvala! Mi u rodbinskoj vezi. Aha. Tako da morate jako fini biti prema meni. Mi smo fini. Mi smo uvek fini. Samo sam htio da vas pitam, jeste srani gospodine. Gospodine Kafor. Recite. Da vam kažem. Recite. Od Zvezde Granda, kada ste se pojavili, ja vas obožavam. Hvala vam puno. Vi ste za mene tako otkrovenje, ali nisam znala da ste i tako aha, dobar humorista. Izvrstan. I sve kako teče vreme, sve upoznajem sad vaše vrline. Naravno, imate tu i tamo neke mane. Pa niko nije savršen, pa da. A naročito mi se dopadate kako ste otac postali. Vi ste se toliko uozbiljili. To se vidi baš u ovoj emisiji. Zaista onako pravi muškarac. Muškarčina. Znači Nikolina utiče kako pozitivno. Kako ste postali tata, kako vas je to ovaj, u pozitivnom smislu preokrenulo, ja zaista nemam reći. Idi ga poljubi. Da li vi verujete da sam ja po prvi put od kad vodim ovu emisiju sa mojim dragim doktorom Švekićem ostao bez reči? Ozbiljno? Da, ja ne znam šta bi vam rekao. Hvala vam puno na lepim rečima. Evo, dobi ja, Karmin. Ubiće me žena. Takve smo mi soze, da takve smo mi soze, znate. Da. Samo da vas pitam jednu... Volim ja šalu i zaista vas obožavam. I zbog vas najviše gledam. Neka oprosti ovaj doktor Osama, on je vama načelnik tu, je li tako? On je načelnik plastičar. Jebe, i ova sestrica. A sestra je njegov asistent, ona je njegova desna ruka, ona je njegova desanka, gospodin. Ali, gospodine Kafor, vi ste mi, evo, ovde, da vam kažem, pravi doktor za mene, evo, sada vam ona je prva truba, Vesna. Hvala vam puno, hvala vam puno. Evo, pozdravite vašu dragu Nikolinu. Hoću, ona nas gleda u ovom trenutku. Ja vas ljubim, a kad dođete u Zrenjanin, obavezno ću da dođem na vaš koncert. Hvala vam puno. Jeste, moj ljubimac. Hvala vam puno. Evo, hvala vam puno za te pilule za lilule, jer ja se nadam da ću da spavam 3 dana i 3 noći. Hvala vam puno. Laku noć. Laku noć, hvala prijatno, lepo što ste se javili, prijatno, hvala stvarno, na lepim rečima. Ovo je prvi put da ostane bez teksta. Ali dobro, barem smo sad objasnili gledaocima, ti si načelnik plastike, a sestra je tvoja desanka. Tako je. Tako je. Sačujemo. Pa desna ruka ti... Ne, ja sam htio samo da pitam gospođu da nije strela ovog našeg što je dobio... Da, što je dobio. Bigo Listić. On se... Ti Zrenjanin. Pa ti misliš... Pa on je već otputovao. On se sad voza po celom svetu 100.000 dobio, čovječ. Imamo Skype. Poštovanje, dobroveče. Poštovanje, dobroveče. A, gde je naš brat? Ne, Londo! Rajoviću zove svaki dan. Što ima Rajoviću? Dobro, hvala. A ovo je onaj pevač, jel? Boban. Aha, pa vidim. E, prepoznala te desanka! Ćao. I vidiš, čovjek ima usne boje vina, bre. Da. Da. Šta ima? Reci nešto, ćemo čutimo. Šta će da mi pustite? Koju pesmu? Pevaj ti nam! Pa mora nešto da nam daš da bi ti pustili. Čekaj malo, Rajoviću, da se čujemo. Ajde, otpevaj nešto, daj nešto, bre. Ajde, ajde. Pevaj za mene nešto. Vidiš me prvi put. Pevaj za Vesnu. Ajde, otpevaj za desanku jednu serenadu. Ja, znaš ti neku serenadu što je naručila gospođa? Ne znam. Mi nismo otpevali serenadu, ali smo otpevali... Ja ću Šeker biti tužna Zadu, ako mi ništa Šadrvanu. Šadrvare. Posle, pustit ćemo Nadu Topčagić za kraj, šta dravim? Zato je baš... Topčagić. Pa nije, kad nemamo serenadu, pustit ćemo Nadu Topčagić. Sad ćete dravimo. Moram da ispunimo bar nešto, pola želje, razumeš? Može nešto od Mile Kitića. Može. Teće. Šta hoćeš od Mileta Kitića? Hoćeš Martu Savić od Mileta Kitića? Po vašoj želji. Čekaj, jel može Marta Savić od Mileta Kitića? Ne, Gogi. Samo pa, Mile Kitića. Mislim pa. Dobro. Hoćeš od Marte Savić Mileta Kitića? Da. Samo Mile Kitića. Dobro, od Kitića dobro. Dobro. A šta, jel imaš specijalnu želju? Nemam ništa specijalno. Šta se dešava za 1. maj kod tebe? Pa radio sam danas. Bolj. Eto, vidiš, ti si prvi. A što si tužan? Vidiš. A? Nešto nisi u elementu. Tušan, mnogo sam vas čekao. Kaži mi, jesi oženjen, Beše, jel imaš devojku?
Ti pošaljamo sestru Rajoviću. Samo morat ćeš duplu kartu da plati zbog frizure. Da, da. Da, da. Mora da ide kabrio avionom do tebe. Da, mora kargo, onaj dole u gepek. Da. Ili, da. Ili da je pošaljamo peške, da dođeš po nju. Ali kabrio ne može da stane, viš frizura. Što sad ćutiš? Progovori sliko! Nemamo ton. Rajoviću, kaži. Ostaje bez teksta. Rajović se samo sve. E, znaš da se čak na ure si... E, Rajoviću. Čestitam Saši što je postigao gol. E, hvala i Cido, kakav sam gol dao. Cido, kaka bomba našeg Saleta. Da. Hvala puno. Da. Dobar trener, znaš šta? E, selektor, Jose Mourinho de Popovici. Naš Mourinho je to sve. Jedino smo imali sa Gvozdenovićem problem, ali dobro. Jer nije znao za koga igra. Da, da. U stvari, on je igrao, on je obukao naš dres, a igrao je za njih. A ništa, šta da radim? Nećeš da nam otpevaš, tražio si nam šta, Miloš. Pa, Gorane, ne znam da pevam. Da, nećemo da mučemo čoveka. Nema veze, ja pitam samo, da li ima problem, ako nema, ako treba sestra da je pošaljemo kabrio avionom, šta god hoćeš. Ja mislim znači, da se... koja će pesma da bude, Gorane? Pa ne... svoje, ti imam ti. A ti svoje, ti, pa da. Hoće, ništa, naćemo nešto. Biće od Kitića nešto. Od Line Mekitića. Biće od Mileta za tebe. E, hvala, Gorane. Eto, zamolit ćemo režiju da pronađe nešto od Mileta. Imamo nešto novije, ćemo verovati. Nešto novije ćemo verovatno od Limeta. Od Limeta nemamo. Ja pa mogao je čovjek da uzme Martu od Mileta. Mislim dobro. Mislim generalno Marta je Marta. Hoćeš ti da kažeš ovaj što voliš? Koji? Ovaj. Daj da vidim. Evo ti ovaj. Čekaj. Za ove svadbe čudne. Aha, može. Ajde, ispričaj. Ja znate vi kaže koja je razlika između gej svadbe i normalne svadbe? Znate vas dvoje, znate vi iza tamo, ne znate. Ako neko zna, nek se uključi, ali dobro, sad ću ja da kažem. Pa kaži, kaži. Kaže, na gej svadbi se dva puta peva danas majko ženi svoga sina. Ja. A, telefonsko uključenje, dobro večer, poštovanje. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Mitrović Dejan kao i telefona. Kako? Ćao, Mitrović Dejan. Kako si rekao? Dejan Mitrović. Koji sam vidio s doktorom glavnim u sredini juče. Gde ste bili? U emisiji Grand Cocktail, druga violina, pričali u slađionici. Pa druga violina, čovek, bre, u ovoj emisiji, bre, juče, halo. Borkom Radivojevićem. Kod Gorana Čomora. Tako je. Druga violino, šta ima? Pa evo, naslušao se baš lepe muzike dok sam čekao ovde. Pa znaš šta, stvarno, ali znaš šta je najbitnije? Da se ne tarifiraju ovi pozivi kao, znaš, sasvim je normalno uključenje, tako da nema ono, stigne mi račun, znaš. Jest, pa dobro. Tako da bez brige, ono, sačekaj, normalni su impulsi, ono, uključi se. Druga violina, znaš neki vic, nešto? Sale, znam i tebe. Pa dobro. Znam i ja tebe. Meni je drago što se poznajemo. Šalim se malo... Može neki vic, znaš neki vic, nešto, da ispričaš. Da čuju ljudi kako smo mi ovde sa Grand Narodne televizije duhoviti. Ja mogu, ali malo je bezobrazan. Nemoj to. A je li mnogo ili malo? Nemoj, bit ćeš treća violina onda, nemoj. Nemoj, tražit će neko drugu violinu. Samo malo, tata, smanji televizor. Ja ću da se borim da budeš prva televizor. Tata, smanji televizor. Sale, ja se izvinjam samo sekund. Moraš skroz da smanjiš tata. Smanji skroz televizor, šta ti? Čekaj tata da smanji. A što tato šalje? Manji bre televizor. A što tata da ti smanji televizor? Pa nije mi on tata valja bre. Manji televizor, tata. Sale. E, car. E, pošto ne mogu da spavam, nema svirka, ništa večeras. Dobro. Ispališe za danas, pa rekao da vidim ako može tamo gde si pošao ti, Sale, Matić ili Dejan, ne znam gde, ako možeš ti lično jedno taj refren. Tamo gde si pošla. A zašto mene nisi pozdravio? Ja sam sad tužna. Stvarno? Naravno, i za tebe najveći pozdrav i poljubac s ove strane. Opa! I krenuli su poljubci! Kad ti Vesna bude izlomila violinu... To je to. Kad ti bude Vesna Desanka napravila frizuru... Kad ti iskrivi violinu... Neće te niko prepoznati. Biće ono, majka priroda i otac karikatura, biće zahvalni celo života. Ba da. Biće gudalo. Gudalo. Gudalo, oj. Ja znaš da svi jašu konje samo Jelena Janković. E, znaš šta mi je krivo, što ne mogu sveti... Samo Janković Jelena. Šta ti je krivo?
Ne mogu setim nekog dobrog vica da nije bezobrazan. E, aj, možda te ja sad, kaže, slušaj, znaš kad dođe kompjuteraš u mesaru i kaže, dajte mi 100 grama salame. Pita ga ova, kaže, da vam narežem, kaže, ma jok, prebaci mi na USB. Svaka čast. Evo ja bi jedan sad. Ajde. Baš taj seti kad smo kod salame, da izvineš. Ajde. Opa. Ovako, došla žena u mesaru i kaže, molim vas ako možete da mi malog izmerite sina. Nemam gde da ga izmeri, stvarno kod kuće nemamo vagu i to, tako. Aha. Kaže, ako možete tamo unutra, kaže, može, gospođi, izvolite, samo uvedite ga, sačekajte par minuta to ispred. Izlazi mesar onako krvavih ruku i kaže, gospođo, 25 kila bez kostiju. Jao! Jao! Jao, da li ćeš biti u orkestru i dalje? Da li, da, da li, da, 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 da li, da, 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 li, da, da, da. Jeste malo, kako što kaže, psihopatički vid. Pa nije, bro, nije, baš... Misliš, malo je crni humor, ma nije, da. Bre, čini. To nije strašno, znaš, mada, eto. Nije strašno. Ništa, hvala ti što se javio. Ja bih samo da pozdravim... Kaži. Borka Radivojevića, Micka i sve ostale kolege. Mm-hmm. Pozdravim sve vas u studiju. Hvala jako ti lepo. Jako mi je prijatno da gledam ovu emisiju, pošto ste inače i vi jako prijatni ljudi. Hvala ti lepo. Našu sestru. Tako je, izvadio si se. Sad si se izvukao. Sad ti ne iskrivi violinu. Neće, neće. Doći ćeš ti u šminkernicu. Mm-hmm. Ja se nadam. Ništa, hvala ti puno što si javio, vidimo se, družimo se. I ništa, violinira i dalje. Pozdravi celu ekipu iz kolektiva tvog muzičkog. Tako je. Sjajni ste muzičari, naši saradnici, dobri ljudi, tako da eto, pozdrav za tebe. Moramo da te napustimo, imamo Skype uključenje. Dobro veče! Jo! Dobro veče! Dobro veče! Dobro veče! Dobro veče! Odakle se javljate? Iz Švedske! Porodica! O, gukvel Sverige, opet! Gukvel, gukvel! Hur mår ni i Sverige? Mycket bra, hur mår ni? Mycket bra, det är bra här, ser du. Vi äter lite, pratar mer. Ja, och bonjour, kan du prata? Vilken stad i Sverige? Landskrona. Landskrona? Ja. Åh, vad härligt. Ja, vad härligt. Ja, inga kollega, kako? Ja, vad härligt. Pa šta ima novo u Švedskoj? Ništa, evo danas 20 stepeni imali. E, kaže mi brat, danas sam se čuo s mojim bratom, imam rođenog brata u Švedskoj, živi. Ima decu, porodicu, sve. Kaže da je vreme, nikad bolje nije bilo ovo doba godine. Vidim ja gore na ovom termostatu. Nikad nije bolje. Vidim ja gore na termostatu. Pocrnio. Ko, Saša? Ko je pocrnio? Ovaj bijeli medved gore. A nismo došli do medveda. A ne vidimo medveda. Ima temperaturu, zato. Gdje je medved? Eno ga. Medveda, vidi. Pa nije ovo beli medved. Ovo beli medved. Kad je ovo bio beli medved? Pa bilo vruće danas. A pa pocrnio beli medved. Se puši u ovoj prostoriji. Pa. Jesu čao se. Ovo je od nikotina izgleda. Od nikotina malo uvatilo gore. Ali dobro. Nije to. Od roštilja. Nije od roštilja, eto, od roštilja. Kako nas se zove gospođa što se javlja? Roštilja, pazarske. Pa da, prskalo gore po belom medvedu. Jadni medvediću. Jel imaš nekog da... Znate kako se zove uragan koji je protutnio kroz Cigamalu? Au. Ne znam. Garagan. Garagan. Dobro. Dragi naši ljudi, šta ima u Švedskoj? Evo ništa, samo danas ili juče je 1. maj bio rođendan mog baba. A, da, dobro. Srećan rođendan. Ko je rođendan po redu ako sme da se kaže? Prvi. Jedna petica ispred. A, 51. A, 51. Mašala da ste do 105, pa opet živi i zdravi. Eto. A, ti bi čestito. Dajte malo tatu da vidimo slavljenika. Evo ga. A, tata, živjeli! O, živjeli! A čekaj, gdje je torta, nešto, ili ima? Poje, u stomak! Kasno! Šta je, gotovo, otiša torta! Sta će vape, sve! Pa evo, ima kod nas! Jedino da vas... Pa pošalji to vamo! Pa da spakujem na autobus! Evo, kad... I desanka nek izbaci, kad mu išla za London! Desa išla za London, pa će da... Daj mi na USB! E, može i na USB! Pa da, jeste! Eto! Pa ništa, znači, ne, to je to, slavili ste rođendan, uživate sad malo, gledate grad. Kako vam se čini sve ovo, kako vam sviđa emisija?
Samo ja još nešto, hteo sam samo da otpevam jednu pesmu za mom baba. Može, za baba specijalno. To je za naš grad Novi Pazar. Može, samo izvoli. Kad pogledam sa bedema, vidim divan grad. Novi Pazar, moj zavičaj, najmiliji kraj. Ajmo, Saša. I to je to. Svaka čast. Samo jedno pitanje. Njega krase. Može, može. Enici, Altuna Lema. I u lugu pođam je stara tvrđava. Bravo. Svaka čast. Čestitamo rođendan, sve najbolje, da ste nam živi i zdravi. Op. Opa. Htio je čovjek nešto pita. Evo te ovaj čovjek da pita nešto, ali dobro, šta da radimo. Ode, hvala puno, pozdrav za Švedsku, pozdrav. Kako se kaže ono, pozdrav za... Heli, kako? Hemoni, kako ste? Hemone. Gukvelj Sverije, dobroveče. Sverije, da. Hoćemo na jednu muzičku numeru da napravimo malo pauzicu. Malo neki predah, jarane, da zgutamo neku kubaju. Darko Lazić, MC Janko. O, Darko, slušaj. Darko Lazić opet pojao loptu. Opet? Opet. Pre neki dan pojao lubenicu. Ja, slušaj, kad smo igrali utakmicu i sad u poluvremenu, legnem ja dole, znaš, na travu, malo da odmorim, malo da dođem sebi. Ove noći pijani, a tek je dva, ove noći gori klub, a gde sam ja, znam samo, pijemo do jutra. Ove noći palim klub sa prijateljima, ove noći pijani, a tek je dva, ove noći gori klub, a gde sam ja, znam samo, pijemo do jutra. Pali, neka znaju svi, noća se slavi. Tu su drugovi, stara ekipa koja ne pita koliko košta, samo sipa. Znači, VIP se pare, braća poznata, o nama priča se. Svetla se gase, oko nas je ludnica, na polju nikog nema, prazna je ulica. Piće u flaši, najluđi su naši, masa poludi, diđe vrti after party. Kukove mrdaj, dobro ti stoj, haljina u crvenoj boji. Do jutra nestaje, muzika ne prestaje, noćas bi radile sve jer su vatrene. Kao svaki put kada se elita sastavi, jedan klub zatvori pa u drugi nastavi. Ove noći palim klub sa prijateljima, ove noći pijani, a tek je dva, ove noći gori klub, a gde sam ja, znam samo, pijemo do jutra. Ove noći palim klub sa prijateljima, ove noći pijani, a tek je dva, ove noći gori klub, a gde sam ja, znam samo, pijemo do jutra. Ove noći pali klub, pali klub, pali klub, pali klub. Popi ko lutaju oči, najlepšu devojku startuj nekoči. Uživaj, skači u najlođoj noći, sebe ne štedi jer život će proći. Idemo dalje, trošimo pare, devojke dolaze u naš set pare. Starije vatrene, može i mlađe, sa vama uvek zezanje slađe. Nemoj da žališ, brzo da stareš, uživanje traje sve dok smo mladi. Sipaj u čaši, pa grlo zalid, muzika kida, vozi i pali. Do jutra nestajem, ne prestajem, noćas radim sve jer su vatrene. Kao svaki put ekipa se sastavi, jedan klub zatvori pa u drugi nastavi. Dižemo čaše za sve što nas ne vole, ljubomora je, ma bolite. Dižemo čaše za sve što nas ne vole, ljubomora je, ma bolite. Ove noći palim klub sa prijateljima, ove noći pijani, a tek je dva. Ove noći gori klub, a gde sam ja, znam samo, pijemo do jutra, do jutra, do jutra, do jutra. Do jutra.
Evo, dobili smo i neke vicove, što se kaže, ali predugački su ljudi. Molio bih vas malo kraće samo. Kratko i jasno. Ovo vidiš, zašto je 8. mart, to je bio super vic. Ovo ne mogu da čitam. Ajde, pročitamo ovaj. Kaže, vraća se čovjek kod doktora i sretne prijatelja. Kaže, šta ima novo? Kaže, evo ništa, bio sam kod doktora. I šta ti rekao? Kaže, 200 evra. Ma ne pitam te to, nego šta imaš? Kaže, 50 evra. Ama bre, pitam te šta ti fali? Pa kaže, 150 evra, pozdrav za kapora i švelu. Ja slušam, ovo kaže, nije vic. Ovo nije vic, ovo je nešto na naš račun. Bilo. Ovo je na naš račun, da. Ništa, daj tih 200 evra pa da... Pa da. Da. Slušaj ovo, kaže. Ajde. Zaustavi policajac kola sa plavušom i zatražuje vozaču. Kaže, je li to ono moje roze sa slikom? Kaže njemu plavuš. Kaže, da, kaže, odgovori. I zatražuje saobraćajka, dajte mi saobraćaj. Kaže, je li to ono svetlo zeleno bez moje slike? On se onako gleda i kaže, jeste, kaže. I pošto vidi kada je s kim ima posla, počne da otkopčava šlic. Kaže ona, e, to znam, opet alkotest. Imamo nekoga na Skype-u. Telefonsko uključenje. Poštovanje, koga imamo? Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, ko nam se to javlja? Čik pogodi. Čik pogodi. Šta da. Mi treba, šta mi godi? E, jes. Odakle? Pozdrav doktor Goranu. Hvala. Doktoru Kaporu. Poštovanje. I sestra Desanki. A, Desa! Tako je, Desa, Desa. Naša Desa. Svaka čast, gospodjo. Odakle zove? Vaša stara prijateljica iz Beča. Desa iz Beča? A, da, naša stara prijateljica. Tako je, tako je. Veliki pozdrav. Hvala vam, hvala puno. Vam puno. Neću više da vas hvalim. Mislim da se vas pre neko veče ishvalila. Da neka ne može još malo, nije problem. Doktori, fantastični ste. Da vas nema, treba vas izmisliti. A šta ćemo za tu nesanicu? Šta da vam radimo? Što ne spavate zbog nas? Nemoj ništa. Trajte celu noć, ja ću celu noć da sedim i da vas gledam. Jao, vi ste divni, stvarno. Svaka ali, šalo na stranu. Hvala vam puno. Ja sam toliko imala sinoć veče pre toga, burno veče, da vam se pohvalim, rodio mi se još jedan unuk. O, Bogu, čestitamo! Hvala. Čestitamo! Pa rekla sam da će se ponovo javiti. Tako jeste, je, tako je. Iščekivali smo bebu i eto, tako je. Pravo ste. Beba je stigla. Bogu hvala, živo hvala zdravo. Bogu da je super. Živ i zdrav. Koliko težak, koliko je dugačak. 51 i 3250. Oh, mašo, kako se zove ime? Malo neobično ime, jer mama nije naša. Pa nema veze. Ne, kako? Noa. Kako? Noa. Noa? Jao, kao futbaler onaj. Nije, kao Janik Noa. E, tačno. Tako je. Pa, neki, pa to je naše sve, nije to. Ime ništa ne znači. Ja rođen sa 800 grama, nisu ni stigli da mi daju ime. Sad ima negde oko kilo i 300. Sad imam kilo i 300. Ja sam ko osnovac te građe. Pa dobro si napredovo. Pa Boga mi bilo dobro. Niste ga videli uživo, gospodine. Gorane, znaš što hoću da te pitam? Recite slobodno. Stalno spominješ one Keze Krajina. Tako je. Slušaj, bez šale. Recite. Ja u augustu dolazim na odmor. Dođite. Ja ću to da ti donesem. Ja sam se nadao da ću pre doći u Beč pa da vas posetimo ovako, ja i Sale, da dođemo... Pa, znaš kako? Da malo, da malo detetu ispod jastuka neki dinar. Valjalo se, jel tako? Valja se. Pa ne, ja bi pre da te odvedem negde na večeru. Meni dosta, ja sam skroman čovjek. Ja odem na onaj kiosk, ono što imate kod vas, i onaj čovjek... E, majke mi nigde slađe. Nigde slađe nema. Keze Krajine je onako karton, pa kad mi da onaj senf i ono, to je meni... Meni ništa više ne treba. To je ne, koliko veće, 2,70 eura. U slučaju da ne dolaziš, gledam vas, slušam vas, ali doneću ti leba kez i doneću ti Keze Krajina. Svaka čast. Svaka čast. A ja ću se potruditi sa Kaporom da dođem u Beč i da malo Noa da podmažemo dole ispod jastuka. Pa barem sa stotkom. Barem pa tata mu je tako sinoć podmazao da su mu ukrali 1000 eura iz džepa. O, Bože. Komu je ukrao? Noa! Pa ko će koga nego svoga? Pa prijatelji. Pa dobro. Jao. Koštalo ga... Pa da, plus 1000 evra. Sve. Sve koliko ga koštalo ono plus 1000 evra. Ništa, da smo mi živi i zdravi, lako će se to zaraditi. Šta da radimo?
Pa. Samo neke nova živi zdrav. Što kažeš. Ako je neko slučajno... Ovako, jedna velika molba. Reci. Jer može jedna pesma tim povodom, eto. Ajde, probamo da vas ispoštujemo. U slučaju da imate od Nade Topčegića rodio se sin mali gospodin. Ako. Dobro. Ako ne, nešto... Jel može od Nade nova? Jel može od Nade nova pesma, lepa je? Slušala sam, fantastično. Hoćete tu novu od Nade Topčegića? Može. Eto. Jel tu je i rođenje, i krštenje, i punoletstvo. Eto, pa tako hvala Bogu. Svaka čast. Samo da ti da vidite koliko sam upućena. Tako je, pa vidim da gledate našu televiziju. Ma, ne gasi, majke. Ali mi smo najbolji, nema boljeg. Nema boljeg od Bore. Alalvera majsore. Alalvera majsore. Eto. Korane, mogu da te pitam samo nešto, se ti bavio muzikom? Ja sam muzičar po struci. Sviram neke instrumente, ali ne sam da kažem ko je, da Kapor ne bi mi nešto rekao. Duvački su pitan. Ne, zato što pevaš fantastično. Danas sam gledala, pošto sam sinoć bila na Slavlju, veče pre toga, bila na onaj koktel od Gorana ovog Čomora. Jeste. Pa sam danas gledala ovaj reprizu. Znate šta da vam kažem, ja sam pobedio dok Zvezde Granda nisu izmišljene. Ja sam bio prvi glas Beograda, pa nisam nastavio da se bavim time. Ja sam znao da je to težak posao i skidam kapu mojim drugarima, svi koji rade taj posao. Izuzetno naporno i težak. Prvo je pevo, tako je. Pa je prešao u muzičare, tako je. Pa je završio sad u guzičarima. Tako je, guzičar. Ne, ali pevaš, Gorane, svaka ti čast. Pa znam ja, dobro, lepo, da, lepo ali pevo, ne lepo. Mogu ja ipak moj kolega Kapor, ja poštujem, ja volim njega. Ja sam silne pare dao kad je on bio Zvezda Granda da pobedi. Jel da? Najozbiljnije vam kažem. Nije pa, uopšte šala. Baš da sam ja pare potrošila. Gde? Kad je bila Farma, ja sam za onu Ljubu Pantović. Aha. Ja, ona je meni dan danas. Ona je moj idol. Što bilduje? Da. Da, da. Ništa, želimo Ljubu... vam... Moramo da imamo jedno uključenje na Skype-u. U redu. Puno vas pozdravljam. Hvala vam puno, i također. Hvala vam unapred za pesmu. Da ste živi, zdravi. Biće Nada Topčegić, mori mrežiju da pripremi. Želimo da dete živo i zdravo. Eto, pa da se vidimo ili u Beogradu ili u Beču. Puno vam hvala što ste javili. Idemo na Skype uključenje da imamo koga to imamo. Dović, ej. Pa djeci! Da li je moguće? Da li je to naša draga gospođa Domić? Domke! Pa desi... Dobro veče. Dobro veče, dragi kolezi. Evo, neću ja da te kunem zato što si zvao. Sad te volim ja još više. Ja prvenstveno nazvao da pohvalim Sašu Kapora jer sam gledao utakmicu. Jesi vidio golčinu majke ti? Da, video sam gol kakav je dao i ono zaista je bilo neverovatno, ja sam oduševljen. Zvoga Mourinho, da kažem da Saša Kapor može lagano u reprezentaciju da igra. Hvala, brate moj, napaćeni! Pored mene žive, on hvali Kapora, jao! Pa moram prvo Kapora da pohvalim jer... Go je bio neverovatan, ma šta, tako da sačuvaj, treba da bude Grand Produkcija ponosna na njega. Ja sam već danas dosta puta rekao da se ponosim sa svojim kolegom koji je obraz naše Grand Televizije osvetlao onim krasnim udarcem sa 16 metara. Gde je golman kralja bio ni manje ni više nego nekralj. Nekralj, tako je. Stvarno, ja sam oduševljen, Mila Mitrović takođe dobar igrač, ali Kapor ubedljivo najbolji. Ma Kapor ih je izuo. Ma bre Domiću, pored mene žive, šta i hvališ. Hvala brate moj, na lepim rečima. Stvarno u našem timu, opet da ponovim, ima stvarno vrhunskih igrača. Evo, Domić je pomenuo i Mitrovića i Pepija i da kažem i Marinko ima neke svoje... Da lazi, Marinko, svi je pojao prase pre utakmice, slušaj, ne bi Marinko bio ima neki svoj modus remplovanja i toga, ali dobro, skidamo dobro kapu i za to. Tako je. Znaš, e sad Miša Mijatović je više jurio frizuru nego loptu, ali nema veze i to. Mislim, svako nešto svoje radi. Dobro, pa hvala Bogu. Ali odigrao je kao što on... Ti si dao gol kao što Domić otpeva neku Domić, pesmu. Domić, ajme otpevaj pesmu samo za mene. Samo za Desanku Domiću neku pesmu. Znaš koju. Evo da pohvalim isto doktoricu. Doktorica je prelepa. Pa nego? Zar si sumnjao? To je sestra Desanka.
Ja nisam zvao da pevam, ja sam zvao da ispričam vic jedan. Ajde, može, Bato, pričaj. Evo ovako. Ajde. Vodi računa, gleda Popović emisiju. Znate one viceve o nepobedivom Chuck Norrisu? Ajde, ispričaj. Ajde. I u svakom od tih viceva on je naravno heroj, jel tako? Tako, tako je. E sad ima jedan, smeo sam se, skoro sam čuo, kad su se upoznali Chuck Norris i Jean-Claude Van Damme. Aha. I kaže ovaj Jean-Claude Van Damme Chuck Norrisu, a kako se ti zoveš? A Chuck Norris kaže, Chuck Norris. A Chuck Norris kaže Jean-Claude Van Damme, a kako se ti zoveš? A Jean-Claude Van Damme kaže, ja sam Jean-Claude Van Damme. A Chuck Norris na to, kako reče Jean-Claude Van Damme? Jean-Claude Van Damme. A sad otpevaj pesmu, nećeš prekinuti dok... Jao, dobiću. E, znaš da je Chuck Norris uspio da priča sa Indirom na francuskome? Jao. Ne diraj na Indiru. To je nešto nevjerojatno. A znaš da je Chuck Norris sam sebi sagradio kuću u kojoj živim? Znam. Držao sebe na krštenju, to znaš isto. Znaš da je držao sam sebe na krštenju, znaš i to? Znam. I bacio kuću kroz prozor. Da. Da. A, znaš, ovaj, da se... Podrigni slobodno. Bađa, čak se i ono buđa, bađa, ono, znaš. I on se čak boji ovaj, u mraku Chuck Norrisa, pa kada Chuck Norris upali svetlo, on pobegne, znaš. da. Jao, dragi, oduševio si me što ličiš na ovog Domića, neverovatno je. Isti Domić. Još se zove Dragi, pazi. Dragi. A gde ti je brat što nije se on uključio? A, moj brat je u Nemačkoj trenutno. A, šljaka, a? Da, tamo svira, a ja sam upravo došao sa svirke i kad sam vidio da je Kapor na televiziji... Strašno. I naravno Vesna. Da, ja nisam. I ti isto... A to nemao Vesna, e, sad te volim. Dobro, ajde, ispunit ću ti želju, e. Evo, nisam više. Nekako ono, ti si mi tu standardan, ali Kapor onako zrači karizmom. Šta bre, Kapor, više ostaje ja Kapor. Ja zračim karizmom. Jer znaš što, ovaj, evo još jedan kratak. Ajde. Kaže, ovaj... I idu dve babe. Aha. Vrati jedna priča sa... Kaži. Jedna priča sa sobom, a druga sa presobljem. ja obožavam te. A slušaj, evo. A znači, Chuck Norris kad jede kikiriki, tačno zna koji je Kiki, a koji je Riki. da. A znaš šta peva Ekrem Jevrić kad se razboli? Šta bez? Ne znam. Doktor House Doktor. Doktor House Doktor. E, a znaš šta je pevo Ekrem kad je bio mali? Šta? Od kuće do škole, od škole do kuće. A dobro, tata. A dobro, šta će? Petatniji. Dobro smo se setili našeg Ekija stara. Ja vas više ne bih zadržavao. Hvala Domiću. Puno, Domiću. Pozdravljam vas puno. I kad budem imao još neki vic, ja ću se javiti. Obavezno. Važi, obavezno. Hvala ti lepo. Vesna, ljubim te puno, super si, lepo ti stoji. Ej, ona nije više Vesna, sad desna. Je Desna. Desna. Zato što mi je s desne strane. Desanka, da. Ona je pomoćnica doktoru... Švekiću. Da. A je samo u vezi te frizure, mora da je šteker bio jak. A nije fen, fen je nešto zezno. Nemamo večeras frizerku, pa sam morala sa... Nije, nego dok je ležala u kadi, htjela je da se isfenira, znaš? Lepa je kolutka. Yes. To je moja šapčanka. A još nema deli. Otpevaj mi onda ako sam tvoja šapčanka. Nešto. Ajde, otpevaj za narod koji te gleda i voli. Yes. Ajde nešto malo, kratko. Odjavljam se sa pesmom. Ajde. Samo ne daj Bože praznu kuću, da te nema u njoj. Samo ne daj Bože da mi odeš njoj. Samo ne daj Bože tu samoću, da osedim u njoj. Samo ne daj Bože da doživim, da mi odeš, da se vratiš njoj. Pozdrav za Dragog. Dragi naš Domiću. Ljubim vas puno, volim vas puno, čao. Živ, čao. Obožavam kad se kolege javljaju, mislim kolege i ljudi koji
rade i poštuju ovu našu Grand Narodnu televiziju. Tako je. Domić je sjajan. Stigo mi je jedan kratki, kaže čak Noris, jedini ima iPhone sa celom jabukom. Da. To je to. Jedan slušaj, kaže, znaš kad se dopisuju dve plavuše SMS-om. Kaže ova jedna njoj, kaže ova prva, kaže, hoćemo li na kafu? Znaš, kad ova njoj odgovara, kaže, nemam para na računu da ti odgovorim. Znaš da pa... Juju, pozdrav za Ćiru i Štutgarta. A znaš zašto plavuša stavlja sat na ranu? A zašto vreme leči sve rane? Imamo Skype? Koga to imamo? Poštovanje, dobroveče. Dobroveče iz Londona. Dobroveče London. Ko nam se to javlja? A ovde Marija. Ljudi, da čovjek dobije to isto ko na loto. Da li imate bingo listić možda? Nemamo. Marija, mi ti se izvinjavamo, ali šta da radimo? Dosta ljudi hoće da se uključi da priča sa doktorima. Izvini, molim te, ali šta da radimo? Moram malo sačekati. Spavali su mi se sve drugarice, sad više ne znam ni da li me gledaju. A ti zoveš zbog njih, a ne zbog nas? A ti zbog njih da te vide, je li to? Ne, nego da ih pozdravim. A, pa nema veze. Juče smo stavili neki rođendan. Ništa, ti pozdravi sad pa vidjet će reprizu, ako ništa drugo. Ništa, tako je. Ti sad pozdraviš i kažeš bit će repriza u 4 ujutru, 5 pa ne gledaj. Ako ništa, bit će na YouTube-u kroz određeno vreme, cela emisija. Tako je. Eto, pozdravljam moju drugaricu Maju Ivanović. Dobro, Majo, pozdrav Majo. Još jedan čestitam rođendan. Srećan rođendan. Dacu, Tijanu i svi ostali koji me poznaju. Je li ima neki problem u Londonu? Da vam kažem, vreme nešto opet katastrofa. Pa dobro, to nije ništa čudno za ovaj. Pa dobro i to što kažete. Tako je vreme. Je li ima neki momak, je li si udata? Priča nam nešto. E, udata sam, imam dvoje deci, imam čerku, imam sina, hvala Bogu. Tako da... Koliko imaju godina? Kad ćeš... Nego ja imam pitanje do Kapora, kad će ono vam u London malo u klub? Pa ne znam, eto ja bih... voleo kad me bude Goran zvao, odnosno gospodin Vuk. Ja ću se rado odazvati i radojem se unapred tome, eto. E, bit će nam zadovoljstvo da te slušamo i da te gledamo. I meni također, tako da se nadam u najskorije vreme da ćemo se videti tamo i družiti. Kad se malo prolepša vreme, da ne vredi? Da, i to što kažeš. Pa jeste da nosim kišobran, nije baš zgodno sa sobom. Da, mi ćemo biti ovdje i čekamo da te slušamo i gledamo. Hvala puno, hvala puno i ako Bog da, vidimo se uskoro. Da, i eto, ovu nedelju sad nam dolazi Milan Mitrović i Ana Bekuta. Da, i Ana Bekuta. Samo što Milan još ne zna da ide tamo. Ja ga srevom kaže, ne znam, ja ne idem tamo. Oni ne zna da ide, ali doći će sigurno. A voli ga ljudi ovde, voli ga. Pa znam, volimo ga i mi ovde, pa ga ne damo. Da, Milan će isto sjajan momak. Da. Pustite nam ga malo, samo ovu subotu. Ali odmah u nedelju da ga vratite nazad. Odmah. E! Prvom avionu. Da se ne izgubi negdje. Sve smo se dogovorili. Hvala ti lepo što si javila, pozdrav za tvoje drugarice. Da, pridružujemo se pozdravima za drugarice i pozdravljamo sve naše ljude u Londonu. Tako je. I jedan vic za njih kaže ovako. Kaže, iznervirani šef kaže plavuši da je mozak među nogama. Znaš za to? Ne znam. Ne znaš. Kaže, drugi dan zove plavuša šefa, izvinjava se, kaže, šefe, ja ne mogu da dođem na posao, dobila sam izliv krvi u mozak. E, ali imam nešto kao povodom ove utakmice. Kaže, igrali mravi i slonovi futbal, posle utakmice prelazi slonovi mravima. Kaže, izgubio sam drugu stranu. Kaže, izvinite što smo bili grubi, a kaže mravi, ma nema veze, kaj, mi smo krljali, nije da nismo. Hoćemo da pogledamo gol još jednom pred kraj naše emisije Saše Kapora. Onaj prediman udarac, Saša Kapor... Čekaj, samo još ja vidim. Čekaj, postavite, da vidim ovaj gol, molim te. Evo, samo da vidim tvoj gol. Saša Kapor, 29. minut. Pogledajmo zajedno. Spored svojih igrača, da vidimo koga je video u sredini, odlično! Odlično za Akija. Ajde, Aki viče i Saša, ali lopta ide dosta unazad. Marinko Rokvić. Marinko Rokvić, ko će se centrirati?
Marinko, centar šut, i to dobar centar šut. Hajmo, Kapore, dobra prilika za udar. Jao, kakav gol! Kakav gol, Evro gol Saše Kapora. Bravo, majstore, ovakvi potez, zbog ovakvih poteza publika dolazi na stadion. Izvanredan gol Saše Kapora, 2-1, bravo. Dragi moj, Saša Kapor... Sjajan gol. Tak, stvarno je dobar bio gol. Hvala puno i želim da se zahvalim svim mojim saborcima koji su dali sve od sebe, neki su i dušu ispustili na tom terenu. Većina od njih ispustili. Ispričaj vici, imamo telefonsko uključenje. Da, evo, kažem ovako, kaj, zašto Plavuša ima isetovirano na guzi broj 32? Znaš kako je piše 32 na guzi? Trti tu. Jadne Plavuše. Poštovanje, koga imamo? Telefonsko uključenje. Čuli ste vic? Dobro veče! Odakle? Sofija, doktor Renate. Dakle, doktore, neka bolje od amnezije. Ja, slabo vas čujemo. Može malo u režiji samo da iskorigujete ovo volume. Režio. Volume? Slabo vas čujemo nešto. Recite sad. Ja kažem, doktore, znači neka bolje od amnezije. Nema, zaboravili ste na meni i na moju serenadu. Sofija, ponovno. Nismo, eto, ne možemo. Samo nam nada ostala. Neću nadu, neću ovoga, kako se zove, dragi, ja hoću serenadu. Jao, da li nije ovo ceca naša? Koja ceca, bre, žena iz Mostara? Aha. Ne, nije iz Mostara, iz Beograda. Iz Beograda. Je ceca Sofija. Naša. Koja ceca? Pa naša ceca. Ceco! Ti si ceco! Ceco! Jaoj! Ceca, uopšte, tražim ovako. Ovi drugi doktor sa naočarima će... Jeste, bre, ceca. ...neku serenadu, može? Može. Može, ostavit ću ti tu idi, na radno... Idi, idi, idi. Ostavit ću ti se na radno mesto. Kada? Ispod prozora da čujem. Ostavit ću ti na radno mesto, serenadu. Neću, hoću ili Kemala, ili Čolu, ili Olivera, ili Sašu. Evo ja ću, šta hoću? Znači nešto od njih. Može, serenada od Saše Matića. Može, može. Ajmo zajedno. Jo, ja ne znam... Nađi novu ljubav, novo nebo. I niko neće znati šta je s nama bilo. Zašto ti srce pati, a ja ću da pijem. Ja ću da živim ovaj život svoj. Kako moram, nađi novu ljubav, novo nebo. I niko neće znati šta je s nama bilo. Zašto ti srce pati, a ja ću da pijem. Ja ću da živim kao pas bez nje. Ne da mi Bog drugačije. Evo, serenada. Bez nade. Bez nade. Bez nade sa doktorom. Kako se zove doktor? Sa naučarima od sada? Doktor Švekić. Švekić, navijaću u sledeće sezoni za vas. Vi morate pobediti. Pa nije on pevao, ja sam pevao, gospodin. Ne znam ko je pevao, ali on je divan. Jopa! On je pevao, gospodin. A čujem da ne radite od sutra. Ne, ne radim. A, tako sam čuo nešto. Umetnici, šta ćete, znate kako? Tako je. Jel ovo ceca? Tako je. Navijam za vas, nije ceca, možda liči i glasom, ali nije ceca. Dobro. Ceca ne idemo... malo ni jednih koliko ja govorim. Ceco, hvala ti puno što si nas zvala. Per favore, buonanotte, grazie, tanto. Tako je, idemo da ispunimo želju našoj dragoj prijateljici iz Beča, koja je tražila za novorođeno dete da ispunimo jednu želju. Želimo im sve najbolje. Da je živ i zdrav, Noa. Tako je, slušamo Nadu Topčagić, novu pesmu za našu prijateljicu iz Beča. Pevala sam ovde svadbu,
ponos vašu diku. Zovite me kad se rodi kći, da zajedno proslavimo mi. Rađalo se, krstilo, uvek slavilo, udavalo, ženilo i veselilo. Rađalo se, krstilo, uvek slavilo, udavalo, ženilo i veselilo. Da Bog da se uvek slavilo i krštenje pravilo. Da Bog da se uvek slavilo i krštenje pravilo. Eto, vratili smo se u studio, dobili smo dosta mailova. Evo, pozdravljamo Tomu iz Đakova, pa kaže Đorđe Todorović, neki vic je poslao, kaže gdje Bosaga krije pare od muža pod knjigom. Dobro, to smo, da, prošli, taj Crnogorka pod lopatom. A Hercegovka na stolu, pa nek uzme ako šme. Ovo je super bio vic. Pozdravljamo Đorđa, Saša Steović. Ne možemo uključimo na Skype, dobro znamo i mi to šta da radimo, dosta vas ima. Ode mlada žena kod lekara, a on Crnogorac. Pregleda je on pa joj kaže, gospodice, vama je potrebna njega. A ona ga pogleda pa kaže, pa njega mi i prepišite doktore. Đorđe, odlično ti ovaj vic. Dobar, dobar. Kaže, blago je da imaš šta kaže. Gledam vas po prvi put, puno smeha. U daljem radu, pozdrav iz Tirola, Baki. Baki, hvala ti da pozdrav, si gledao... Bakice! Da si gledao ranije emisije, umro bi od smeha. Dobro, kaže, dobro večer, pokušao sam preko Skype-a i Švedske. Dženan iz Švedske, samo malo... Aha. A reci kako pitaju za sestru. Pitaju za sestru, da, kako se zove. Pa kaži kako se zoveš. Ajde. Vesna. Dženan, imamo razumevanje, nema brige. Taman posla, kaže, pozdrav iz Francuske, da li možete da preneste pozdrav, pohvale za emisiju, evo jedan vid za vas. Ode mlada žena kod lekara, a on Crnogorac. To je taj, što smo malo pre rekli. Dobro, hvala Đorđe. Ti prečitaš jedne tiste, umjesto da scrolluješ dole ti... Dobro večer, gledam vas u Čapljini. A, Čapljina, pozdrav za sve, a pogotovo za tog čapljinskog vojnika. Hvala lepo, divni su to bili dani u prelepom gradu. Mostar, Čapljina, to je sve prelepo. Želim da vam pohvalim, najbolji ste, kaže Miloš Sejović. Dobro, da ne čitamo, eto, možda ću da vas umorim. Sljedeći put ću da vas isto pozdravim. Imamo nekog na vezi. Jel imamo neko uključenje? Skype? Halo? Dobro večer. Dobro večer, odakle? Dobro večer. Crna Gora? Da, veliki pozdrav za najlepšu sestru. Aha. Čuš priče iz Crne Gore. Ovo je neka familijarna veza, nešto. A to tetka iz Crne Gore. Veliki pozdrav za doktora Gorana. Hvala lepo.
A najveći pozdrav za Kapar. Nasi Kaprija. A fala Lutko, moja lijepa. Pa kako ste mi? Baš ste mi plaćali. Pa evo, dobro smo, hvala na pitanju. Lijepo. Čekamo da zaronimo u ovaj roštilj. I tako. Svaka čast, svaka čast. Mnogo ste mi lepi, slatki, hvala na velikim pozdravima, da ti mi zahvalimo. Veliki pozdrav Vesne, Helene i Ivane, za vas. Ljubim Helenu najviše na svetu. Da, i ovaj, ako može, ovaj, Vesna, onako malo dezinitira svetu, ona to dobro radi. Ako može. Može. A specijalno za Helenu Kapri, Jugoslavija, Hotel Jugoslavija. Može, bit će Hotel Jugoslavija. Ovo inače da objasnimo gledaocima, ovo su Topalka, porodica, supruga, da. Porodica, njegova čeka. A to hvala je od našeg brata, brate moj. I za Topalkom, naravno. Evo, Vesna, hvala lepo, ljubimo, gledamo i uživajte. Hvala lepo. Hvala puno, ljubimo hvala. I mi vas puno, sve. Ja moram da vam kažem nešto. Znate vi kako Helena imitira? Ma što nije izimitirala znači, nešto? Koga to palka, kapora, sigurno? Kapora kako skida. Stoju. Koga još? Tvoju Sandru Afriku. Znači šo? A što tvoju? Što moju pa Sandru Afriku? Što je? Misliš pesmu? Da. Imamo da. Skype. Opasno mi te. Ja, dušo moja. Ja, ko to ne spava? Pa ko to nama ne spava u ovo doba? Ćao. Gde si legendice? Ćao. Pa gde si što bre si ti lep. Nama? Lepoto. Pa, odakle pa. Zoveš? Mnogo si lep. Emir. Emir. Odakle nas se javljaš, dušo? Emina. Iz Novog Pazara. Ej, lutko moja. A svaka ti čak. Koliko imaš godina? 11. I pa ti si veliki dečko, bre. A, jel ima neka simpatija u školi to? A, jel se dešava šta tu? Ne. A kako, ne. Ajde, reci, nećemo mi nikome reći. Ne. Dobro. A kako nema ti tako lep, sladak dečko? A da nema simpatija neka. Pa ja osjećam da padaju ti pred stopala. Tako je. Pa čekaj, jel nije kasno malo da ne spavaš sad? Jel gledaš nas, jesmo te mi razbudili? Jeste. Pa prvi drugi maj ne radi sutra čovjek. Jaoj, dobro. Hoćeš nekog da pozdraviš, neku simpatiju, neku? Kaži nam slobodno. Pozdravljam vas tamo. Hvala ti lepo. Hvala ti lepo. Posebno Sašu Kapore. Eto, hvala ti, lutko naša. A čekaj, ipak ne bi pozdravio neku simpatiju još i nešto, ne bi dodao ništa. A ima sigurno neka, dobro. A kako nema, vidi kako je lep kao lutka, a da nema simpatije u školi tamo. Nećeš da nam kažeš, nećeš. Kaži samo kako se zove, ne moraš ništa više. Ništa više. Nema. Jel ide s tobom u razred, eto, makar nam to reci. Ne. Joj, ja znači, sam se postideo. Znači, ne ide u njegov razred, da. E, barem to nam je rekao. Ja sam se postideo. Neću da. Ej, sve, ode Pretino, nam veza. Šta bi? Ode nam naš drugar. Tama smo teli da ga pitamo šta ima. A mora da ima neku simpatiju. A ima, vi kakav je ko lutka. Moje visine, bre, krupa. Da. Za njegove godine je krupan, ali za tvoje godine... Da, za moje već to je... Kaže, Ivan nam je poslao vic, kaže, Ciga, daj neku banku, a ovaj drugar mu kaže, eno ti tamo banka, pa idi. Joj, tu neka moja braća. Oh. A znaš, kaže, šta nam Ciga Ivane. Kad šutira kutiju? Seli se. Dobro. Eto, Sile, neki pozdravi. Evo, dobili smo Kaporov gol, je izuzetan, kaže neko Emport. Empor. Utakmica je super, ali samo jedna zamjerka, zašto nije Ekrem Jević, pozdrav za pevače. Kaže pa, nam. Nije stigo, morao je da ide House Doctor, nešto se razboleo. Da. Da vidimo. Nismo ga zvali, on je House Iz Visokog isto imamo. Kaže, pita Mujo Hasu kako skija Fata, kaže, ko grom, svako drvo njeno. Da, svaka čast za vic. Ja, čekaj, mogli bi da vidimo da imitira na Desanka Cecu. A no. Koju Cecu? Pa Cecu bre, zna da imitira Cecu. Ajde, imitiraj. Ajde, Desanka, izimitiraj Cecu. Ajde, pojedem ćevap. Ja bi to ostavila za kabare bolje, a? Pa nemoj, pa ajde sad, pa ostavim. Ja, sad je sramota, je. Da. A jedino ako ti pevaš, a ja da... Pa moraš i da pevaš, znaš ti da pevaš. Ja da pevam. Ja, nemoj si baksu. Ajde, ti peva, ja ću da... Koja je pesma, ajde, koja ćeš pesma, ajde. Pa, na primjer, Poziv. Ajde. Poziv. Ajde. Ali pazi. Ajde. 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 Ajde.
Pa ja spremna. Bio si poziv koji se ne odbija od nesreće je. Ne sam. Ne mogu. Prođe kontrola, izlazi dosta. Mali, pita babu, baba šta ti ono dole, a baba, mače sine, ne razumem, nešto nisu dobro ovo. Dobro, nema veze. A nema veze. Nema veze, ma nije nego vic, ali malo gutanje slova pa ne mogu da pročitam. Pa možda nije on progutao, bre, možda je tastatura progutao. Miloš mi je poslao prazan mail. Zašto to, Miloše? Dobro. Vratimo, odgovori čoveku, nemoj da... Imamo telefonsko uključenje ili Skype? Halo, halo. Evo još jedno da, pa da... Nemamo, nemamo. Zašto nemamo? Kaže, imam opasan vic, ali moram lično da vam ispričam, nije, ne ide preko maila. Pozdrav za Vesnu i Kapora iz Kaluđerice. O, hvala ja, puno. Ja, to je Miloš. Nije Miloš, nego Škomi. Škoma, možda je Ceca. Noš mi, bre. Da nije Ceca. Telefonsko uključenje jedno za kraj. Poštovanje, ko nas se javlja? Miloša. Dobro veče. Dobro veče. Odakle? Iz Bele Crkve. Bela Crkva, šta ima na ovu Belu Crkvu? Kako vreme tamo kod vas? Da li pada kiša ili se možda malo stišalo? Pa, loše vreme. Jel se peklo nešto da... Loši dari, dobre devojke, ej! Ej! Pa ludilo. Pozdravi, švajcarski imamo. Pa pričaj. Tako, nego da molim Biriju da ne menja kadar. Da ne menja kadar? Znači da ostane na desno Vesni tamo. Pa tako nekako. Na desak, zoomirajte malo, molim vas. Ali za dva sata nismo našli mladoženju. Strašno. Jesi ti posljednja naša šansa? Ne. Nisi? I moja supruga ti se zove Vesna. A, deto vidi, super. Pa sad sam se razičala. Nego ne znam gde su vas. Pa sad si nam ubio sestru u pojam. Sad sam gotovo, kraj. Ja, ovaj, prođe emisija za dva sata, nismo sestru udali. Ne znam gde vas je šale našao. Slupom da vas je tražio, ne bi vas našao. Gde su mene našli? Pa ja ne, sam sva... Ne, vas, nego njih dvoje. Koji dvoje? Koji dvoje, nas dvojica misliš? Pa Kapora i... I Švekića! Aha. Pa tako neko. A gde je ona nas našla? Ne ona, nego Stano. Popović. Gde nas je Cale Popović našao, jel? Da. Mene su našli tu iza pa u šminke. Pa što ti ne valjamo, šta je sad mi je, ovo je bilo... Ništa te nismo. Čovjek hoće kaže da smo super i da nas je tražio, ovakve ne bi mogao da nas traži. Tako je rekao? Da. Nemoj da im zameraš ovaj... Ja spavam ovde. Zabrojali su se ovde sa kobasicama i ovo. Ja sam se... Ko na kobasicijadu da sam krenuo. E, a po čemu je poznata Bela Crkva? Ili imate vi neku kobasicijadu, neku paličenkijadu? Nešto ili ima? Ne. Ili ima rakijada neka da dođemo? Po karnevalu prijeđa. Aha. Pa čekaj, bi mogla ova naša Desanka da prođe na karnevalu tamo? Pa mogla bi, na primjer, kao Mazurekinje. Na Ringišpilu? Sad na Ringišpilu. A šta da radi? Pa šta misliš, šta da radi? Pa, na primjer, kao Mazurekinje. Šta? Studentkinja da bude. Pa, možda i to. Boga mi! Ni studentkinje nisu što su nekada bili. Će se potrudim, ja ću da ti dođem, da ti gledam u dlan. Sve ću da ti pogodim. Imam jednu molbu za tebe. Reci, car. Ako može tvoj kolegu Topalka... Može. A kako ne može, Lutko moja? Šta bi ti volio da si... Je li ti volio nešto da se otpjeva, da se nešto odradi, da se nešto... Pa, nešto po tvome, ona. Ajde. Nešto pravo. Pela imaš bend, ja sam bend. Za kraj. Ajde. Bukni zoro, neću kući skoro. Bez nje život prolazi mi sporo. Bukni zoro, iće srce pući. Srce pući zbog nje tugujući. Hej, rujna zoro. A da li će se vanut skoro? Oho, rekaj! Dobro, eto došli smo... Hvala Bela Crkva! Hvala na Beloj Crkvi, hvala svim ljudima, Ivanu posebno, koji šalje dobre viceve, ali nešto su nam dugački, nema mnogo vremena. Sljedećoj emisiji ćemo da ispričamo. E, moram ovaj da kažem, posto mi jedan drugu poruku kaže.
Ko je ova što je pukao Figaro u kosi? Ja mislim da... Pozdrav za druga! Svi žele da saznaju ovaj prezime naše sestre, tajanstvene sestre za večera. Desanka Maksimović. Zajme, zar niste prepoznali? Da, da. Mesto da me predstaviš kao bre ženu ovde, bre, ko sam, šta sam... Ja nikad i sebe ne predstavljam namerno. Sačuvaj, direktore! Neću da se žalim direktno. Dragi naši, došli smo do kraja naše emisije Doktori za nesanicu. Vidimo se narodnog dana. Zahvaljujem svima koji se javili, koji nam šalju mailove. Zahvaljujem se mom kolegi Kaporu. Hvala kolega. Nećemo otkriti prezime. Nema i nek misli o tome. Za kraj gledamo našu dragu Nikolinu Kovač. Nisam dobro. Ja, Nikolina. Pozdravljamo vas, ljubimo vas, pa se vidimo narednog dana četvrtak. Da, i molimo posle emisije da isto ispunimo želju maloj Helenici Topalkovoj da ubace kolege iz režije Hotel Jugoslaviju. Znači, idemo Hotel Jugoslaviju. Bračni par, jedan spot za drugim. Može. Hvala vam lepo što nas gledate. Uživajte. Vidimo se četvrtak 23:01. Vaši doktori za nesanicu. Sve najbolje. Kolega, ćao. Veliko je zadovoljstvo raditi sa tobom. Bilo mi je divno. Prilazi ko da ne vidi druge, ko da se znamo 100 godina. Ova noć u teatru tuge, za happy end ima izgleda. Prilazi ko da ne vidi druge, pita je li ovo Slavija. Ovde će samo kratko da bude, traži Hotel Jugoslavija. A ti, a ti, a ti, odakle si, iz Pariza, Londona, Rima. Idemo, oh, ajde sa mnom Marija, prati me, znači ćemo se ti ja. Idemo, oh, sve lako leda, kažu da, aha, da dva oka zelena. Zelena.